Aleksandar Stanović žestoko je napao glavnog arbitra meča. Smatramo da sudijska komisija napokon ima laku odluku pred sobom, a to je da delegira Novaka Simovića kao glavnog arbitra na predstojećem večitom derbiju, jer se pokazao i dokazao svom prijatelju, komšiji i zemljaku iz Crvene zvezde da to zna i može da odradi na pošten način. Između ostalog je rekao Stanović zbog čega i Partizan i njega očekuje kazna Fudbalskog saveza Srbije. Večiti derbi u okviru prvog kola play-offa Superlige na programu je već u subotu od 16 časova na Marakani i s obzirom da se tenzija podigla, valja očekivati onako zanimljivu borbu na terenu. Ja se nadam da će biti zanimljivo jer, naravno, i jedni i drugi navijači očekuju to. Očekuju. Nećemo imati priliku da obučemo dresove. U subotu je utakmica, tako da možemo kod kuće, pa ćemo slikati. Da se selfiramo. Da. E, dobro, ajde sada da čujemo ovu vremensku prognozu o kojoj smo Goran i ja na samom početku malo prodiskutovali, da vidimo i našu Jelenu Kovačević. Jelena, ja sam čula da je Goran nešto preko veze probao da izvuče informacije o vremenu od tebe, ali nemoj da sad to tako bude, što bi se reklo, iza zavese. Daj da čujemo i ja i gledaoci. Kako nas vreme očekuje danas? Dobro jutro, Olje, dobro jutro, Gorane, i dobro jutro, naravno, svim našim dragim gledalcima. Evo, neću to skromno samo sakriti iza sebe ovako, podelit ću i s vama, naravno. Napolju je subjektivni osjećaj da je 3 do 4 stepena zapravo koliko jeste, ali je mnogo hladnije. Dakle, naš subjektivni osjećaj ima mraza trenutnog slabog napolju. Kako kod nas ovde u Beogradu, tako i širom Srbije, temperatura je i u minusu, čak do minus 7 koliko je izmereno na Kopaoniku, minus 5 na Zlatiboru, minus 3 stepena na Crnom vrhu i u Sjenici. Dakle, i ovoga jutra su nam neophodne malo toplije jakne, ali evo, one lepe vesti jesu svakako te da nas do kraja dana očekuje prijetnih 20 stepeni maksimalna temperatura ovde kod nas u Beogradu do 18. Sunce će nam sijati, ali nemojte da vas prevari, trenutno je jako zubato sunce, dakle, jako je hladno, kao što sam rekla, i minus je širom Srbije, u Beogradu je 3 stepena napolju, nešto kasnije očekujemo tih toplih i prijetnih 20 stepeni kada ćemo moći da uživamo malo ovako raskomoćeni uz sunčane naočare, naravno, to je danas bez njih nigde. Ali evo, svakako do kraja dana bit će sunčano i lepo i tako upravo isto će nam biti sve do kraja nedelje, a onda zatim za vikend morat će malo da, ne vam sad razočaram, da vas razočaram, bit će nam kiša i pad temperature u nedelju i to čak do 10 stepeni. Očekuje se maksimalna samo 8. Ali ajde da sad ne pričamo o tim ružnijim vremenima, da iskoristimo ovo sunce i tople prolične temperature koliko se očekuje do petka i preko 20 stepeni. Toliko o vremenu, za sada vidimo se ponovo nakon 9 časova. Hvala Jelena. Uhor. Da. Ajde da vidimo i naslovnu stranu današnjeg Kurira. Veći deo tema smo vam već saopštili, ali da vidimo čime se to naše kolege bave u štampanom izdanju. Na naslovnoj strani ovo su teme koje su naše kolege izdvojile. Dakle, da vas podsjetim prvo da danas na poklon dobijete dodatak Stars. Ovo je tema kojom su se bavile naše kolege. Takođe, danas ćemo pričati o sastanku između lidera stranke Slobode i pravde i predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Đilas je posle razgovora sa Vučićem tražio nove izbore u Beogradu. Rasim Ljajić saznao tragičnu vest u bolnici. Rasimu supruga rekla da mu je saradnik poginuo, a centralna tema na naslovnoj strani je opasna podmetačina, kako piše Kurir, srpskim službama pakuju ubistvo Dika Martija. I to će biti jedna od tema kojima ćemo se baviti već u prvom satu. Upravo tako. A u prvom satu redakcije gledat ćete i ove teme. Kako živi Stanojka Jablanović, žena koja već 7 godina živi sa metastazama na plućima, a doktori su joj 2015. Davali svega 2 meseca života? Da li će kamate kredita ostati stabilne ili će one u odnosu na ekonomsku krizu u Evropi rasti i kod nas? BIA Srbije demantovala povezanost sa pretnjama Diku Martiju. Da, evo, Goran je već najavio. Dakle, Stanojka Jablanović sa Zlatibora 2015. godine, kada joj je otkriven rak pluća sa metastazama, doktori su davali 2 meseca života. Žena koja je spala, kako kaže, na 30 kilograma i bila otpisana 7 godina kasnije, prema njenim rečima, živi život punim plućima. Krenula je, kako i procedura nalaže, sa hemioterapijama, ali na četvrtom ciklusu je posustala. Glavu ju je spasla jedna stvar, biološka terapija, ali ona će uvek prvo pomenuti profesora doktora Davorina Radosavljevića.
Da, mi ćemo dobro jutro ovog utorka poželeti profesoru, doktoru Vladimiru Kovčinu, onkologu. Dobro jutro, prevashodno. Dobro jutro. Ali i gospođi Stanojki Jablanović sa Zlatibora, koja već, kao što je Olja rekla, 7 godina živi sa metastazama na plućima i vidimo je u kadru. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Pa evo, gospođo Jablanović, da krenemo zapravo od vas, tim pre što ste i junakinja ove priče, a naravno i putem video veze nam se uključujete u program i hvala na tome. Kako ste? Kako se osjećate? Najpre to da pitamo. Odlično. Dobro se osjećam. Hvala Bogu. Otkrite kakva je vaša sada dnevna rutina. Znači, mi smo rekli uopšteno šta su vam doktori prognozirali 2015. godine. Dakle, rekli su vam imate 2 meseca života. Hvala Bogu, živi ste, evo, 7 godina kasnije. Kakva je vaša dnevna rutina? Šta vas održava? Održava me, ustajem ujutru, prvo pijenje kafe, u drugoj smeni kad mi je unukica, onda je sa mnom. Normalno doručak i ostalo, nju pratim u školu. Dočekam je opet popodne, i, a kad je prva smena, onda nije sa mnom, onda sam sama. A recite nam, evo, ispričajte nam... Ispričajte nam vi iz vašeg ugla kako je izgledalo to 2015. Vi niste imali nikakve simptome koji bi ukazali na to da ste bolesni? Ništa, ja sam samo počela jako da se zamaram, pošto imam stepenice, pela sam se za stepenice i bukvalno jedva dođem do vazduha. I požalila sam se zetu i čerki, oni kažu moraš hitno kod interniste. Kad sam otišla na ultrazvuk, on je čovjek otkrio, rekao, kako je srce, sine, onako, obratila mu se kao detetu. Mm-hmm. On kaže, dobro, lepo funkcioniše, ali nešto drugo smeta. Kad je spustio ultrazvuk na ispod rebara, samo je rekao, otkud tu? Rekao, šta imamo? Kaže, jak izgled. I onda je krenula borba. Samo je rekao, ako ne bude iz stomaka, bit će dobro. I ta smo krenuli kod lekara, Užice, ustanovili su da ima 7 litara vode u plućnoj maramici. Svaki drugi dan je vađeno po 700-800 mililitara i doktorka, hvala joj, Zečević mi je dala uput, hoćete, kaže, VMA ili klinički centar, ja sam odabrala VMA. Na bronkoskopiji su utvrdili da imam karcinom pluća, 4. stadijum sa metastazama, a inače ispod pazuha su bile žlezde koje su. Mm-hmm. I tada su vam rekli nakon svih tih dijagnoza da imate još 2 meseca života. Kada vam neko saopšti da imate još 2 meseca života, šta je bila vaša prva misa u tom trenutku? Pa donela sam nalaze sa VMA i doktorka Užicu na grudnom mi je rekla, čerka je plakala i ja sam rekla, doktorka, izvinite, ali recite mi kakva je situacija. Kaže, nažalost, ono je što smo i mi sumnjali. Kaže, 2 mjeseca, ali ne kuće, čerka na internet, znači koliko dana. I evo sada, 7 godina kasnije, kako danas gledate na život? Lepo, otišla sam u prave ruke, gospodine. Otišla sam na VMA, urađena mi je 2016. mislim, fluorodeza. To je zalepljena plućna maramica za pluća, da se ne bi stvarala voda. Odatle su me konzilijum prebacio na onkologiju, zahvaljujući isto lekaru koji je bio Aleksandar Istanović, koji je bio, mislim, toliko divan čovjek. On je bio i u konzilijumu i mi smo tražili biološku terapiju. Mm-hmm. Hvala Bogu, oni su je preporučili, ali oni nisu imali za... verovatno za civilno stanovništvo, prebacili su me na onkologiju. Tamo su me dočekali divni lekari, moja doktorka Jelena Spasić, doktor Davorin. Tako da sam otišla u prave ruke, zahvaljujući njima koji su Dejan Stojković i Davorin, oni su me na konzilijumu odobrili tu terapiju. To je u pitanju Tarceva. Mm-hmm. I kad je 2018. došlo do progresije bolesti, morao je lek da se promeni ili hemioterapija, ali ja sam teško podnela hemioterapiju. I onda su mi dodelili drugi lek. Bio je karcinom, otišao, uhvatio je 2 rebra. I od velika žlezda je jedna bila ispod pazuha. Dočim sve se to saniralo, kalcijum se vratio u
u rebra, tako su mi rekli na skeneru. A ta žlezda se za 7 dana povukla, bukvalno je nestala. I dalje pijem taj lek, ta grisov, kako se zove. Čudo pravo, ne traju dugo te biološke terapije, ali ja evo 4. godine pijem taj lek i meni odgovara, ja se odlično osjećam. Sad dokad ne znam. Očito je dobra volja urodila plodom, a vi imate tu dobru volju, rekli bismo. Gospođa Stanojka, ostanite s nama na vezi i s nama na programu. Evo da u razgovor uključimo i našeg gosta, kao što smo rekli. Naš gost je profesor dr. Vladimir Kovčić. Kovčin. Kako, evo, čuli smo ispovest jedne od pacijentkinje. Kako gledate na ovaj slučaj konkretno? Pa, interesantna je priča, ali nije neuobičajena. Ali nama zvuči, jer mi kada kažemo karcinom, to je odmah, upravo ova dijagnoza koja je ona rekla 2 meseca života je nešto što nam prvo padne na pamet. I onda čujemo 7 godina živi žena sa... Tako je. Nauka je jako napredovala u poslednjih 10 godina, možda 15, sa tom biološkom terapijom. Znači, prevaziđeni su citostatici i napravljeni su biološki lekovi. To su lekovi koji deluju na imunitet ili deluju na biologiju ćelije, odnosno faktore koji dovode do ubrzanog rasta malignih ćelija. Međutim, uvek postoji ono, međutim, nisu svi pacijenti kandidati za biološku terapiju, nažalost, jer potrebne su neke posebna ispitivanja tkiva tumora da se vidi da li to tkivo tumora, odnosno da li taj tumor reaguje na biološku terapiju ili da li ima receptore na koje treba da se veže ta terapija. E sad, i tu postoji razlika u intenzitetu bojenja, odnosno u broju tih receptora, tako da što je više tih receptora, to su veće šanse da terapijski odgovor bude bolji. U ovom slučaju, kod pacijentkinje, radi se o jednoj od mutacija u samom tumoru, na koje je sintetisan vrlo efikasan lek. Ona je pomenula 2 leka koje se koriste za to. Da, imala je promenu terapije, dakle, u toku leka. Jer u jednom momentu je došlo do rezistencije na jedan lek, slično kao što se javlja rezistencija na antibiotike, nije baš potpuno isto, ali laički, recimo, da približimo. Da bi smo bolje shvatili, jasno. I onda je promenjen lek koji je, srećom, i dalje efikasan i pacijentkinja, ako sam dobro razumeo, 4 godine već pije taj lek i bolest drži pod kontrolom. E sad, razlika između biološke terapije i citostatika je što biološkoj terapiji treba malo više vremena da odradi svoje, odnosno da spreči deobu umnožavanja ćelija tumora i onda tumor počinje spontano da odumire i da se smanjuje, a citostatici deluju tako što ubijaju maligne ćelije i brže se postiže efekat. Međutim, taj efekat lekova citostatika je prevaziđen. Postoje i druge biološke terapije. Ovo je terapija koja deluje na deobu ćelije, a postoje terapije koje deluju na imunitet, odnosno našem imunskom sistemu prezentuju prisustvo tumora. Jer otkriveno je, 2 naučnika su dobila Nobelovu nagradu za to otkriće 2018. godine, jedan Amerikanac i Japanac, da maligne ćelije komuniciraju sa našim odbrambenim ćelijama i zavaravaju ih. Otprilike, i to komuniciraju na nivou membrana. Znači, imaju male mostiće i tako komuniciraju i predstavljaju se kao da su normalne i jednostavno imunski sistem ih ne napada. Onda su oni napravili monoklonsko antitelo, nešto slično hiperimunim gama globulinima, koji blokiraju taj mostić i odjednom imunski sistem se probudi i prepozna malignu ćeliju i napada je. Dakle, tako onda da i naš to, imunni sistem može da se brani da sa brani, tom terapijom, bude pojačan zapravo. Na taj način je kod tumora koji imaju te mostiće, to se opet na patološkim preparatima da proveriti, kod, znači, tumora koji imaju tu komunikaciju sa tim lekom, uspeh lečenja je daleko bolji nego, recimo, kod citostatika. Ali opet smo rekli, nažalost, nemaju svi tumori te mostiće, nemaju svi tumori mutacije na koje postoji razvijeni lekovi
i to su neka za sada ograničenja. A da li zavisi i od organa na kojem se nalazi tumor? Dakle, ovde pričamo o karcinomu pluća. Da li zavisi možda i uspešnost terapije od toga? Zavisi, u stvari, ne toliko od, znači, od vrste tumora zavisi koliko ima tih receptora ili mostića, a od procenta koliko tih receptora ima, zavisi kakav će biti terapijski odgovor. Što je veći procenat receptora, to je bolji terapijski odgovor, ili ako postoji mutacija, bit će odgovor, međutim, ako ne postoji mutacija, onda taj pacijent nije kandidat za biološku terapiju. I evo da ponovo uključimo Stanojku u razgovor. Stanojka, jedno pitanje za vas za kraj. Kada ste poslednji put bili kod lekara, šta su vam rekli? Verujem da su i oni iznenađeni koliko dobro se borite sa ovom bolešću, koliko dobro reagujete na terapiju. Ali i zadovoljni. Jes, oni kažu da sam ja njihov heroj, da sam čudo od žene. Pa bila sam sad četvrtog, pošto ja idem mesečno, preuzimam terapiju, nosim sve nalaze i tako, hvala Bogu, sve je pod kontrolom, tako da... Dobro, prognoze su se značajno promenile, dakle, od tog prvog puta kada ste otišli kod lekara. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu za ovo uključenje. Hvala vam. I ostanite tako jaki. Hvala puno. Tako je. I hvala i vama, doktore, na izdvojenom vremenu za gostovanje i što ste nam evo i medicinski objasnili sve ovo. Hvala vama na poziv. Ali smo na neki način i dali nadu zaista svima koji su obolili da, eto, ipak postoji šansa za... Nije sve tako crno i da, evo, primjer naše gospođe Stojanke sve govori. Tako je. Sada ćemo nastaviti dalje prelistavanje Kurira, ali pre toga jedna tema koja, ja verujem, da je zabrinula veći deo naših građana, a to je odluka Narodne banke Srbije da poveća referentnu kamatnu stopu na nivo od 1,5%. I to će se uskoro odraziti na dinarske kredite koje trenutno otplaćuju građani Srbije. Stručnjaci i bankari smatraju da je poskupljenje kredita izvesno, ali da neće sve dužnike pogoditi podjednako. Koliko? To će zavisiti od procene i politike svake banke, vrste kredita, trenutka otplate, ugovorene kamate. E sad, odgovor kome će biti veće kamate na kredit, daće nam naš kolega Predrag Žambog da vidimo koliko će sve to naše građane na kraju i koštati. Peđa, dobro jutro. Dobro jutro, Olja, dobro jutro, Gorane, dobro jutro svima koji nas gledate. Da, lepo si rekla, Nacionalna banka Srbije povećala je referentnu kamatu na dinarski kredit za 1,5%, a šta to znači u praksi i koliko će to iznositi građanima i da li ćemo svi plaćati isto, reći će mi gospodin Dušan Uzelac sa portala Kamatica. Gospodine Uzelac, dobro jutro. Čuli ste moju najavu, recite mi šta to znači za građane? Pa... Ovo je, moram odmah da kažem, smanjim tenzije, ovo ništa suštinski ne znači direktno za građane. Regulativa Narodne banke Srbije u ovom smislu je antiinflatorna i ono je aktivirala prosto mehanizam koji ima za cilj da ublaži efekte neke buduće inflacije. Konkretno, što se tiče građana, oni nemaju direktan uticaj sa ovom merom, već indirektan preko poslovnih banaka sa kojima sarađujemo. Konkretno, tek u narednom periodu za neki 3 do 6 meseci će poslovne banke korigovati svoje cenovnike u smislu možda poskupljenja za tih 0,5% koliko je podignuta referentna kamatna stopa i tako izaći pred građane sa novim ponudama. Dakle, ništa se konkretno u ovom momentu ne menja građanima koji imaju kredite, onima koji budu uzimali kredite bit će nešto skuplji, ali prosto referentna kamata stopa je već dugo unazad bila na niskom nivou i samo je bilo pitanje momenta kada će da se podigne i taj moment je došao i kažem, nije to ništa strašno, prosto aktiviran mehanizam koji reguliše neke monetarne tokove. Hvala vam, Dušane. Olja, Gorane, čuli ste, nema potrebe panici, neće to biti ništa strašno, referentna kamatna stopa uvedena je samo da reguliše novčane tokove. Studio. Sjajno, ovog jutra sve neke ohrabrujuće vesti, ne znam da se... Da, baš smo optimistični. Čak ni crne hronike nije bilo, kao što Ivana rekla, eto, lepo vreme će biti. I njemu, ajde sad kad si tako krenuo, ja uvek... Kucnem u drvo. Doktori su dali nadu pacijentu, znači sve lepo. Plašim se ostatka dana, odmah ti kažem. Idemo dalje. Bezbedonosna informativna agencija uputila juče pismo Federalnoj obaveštenoj službi Švajcarske u kojem najoštrije osuđuje i demantuje maliciozne tvrdnje o uključenosti srpskih bezbednosnih službi u planiranje bilo čijeg ubistva. U ovim teškim vremenima takve tvrdnje
nepravedno nanose nesagledivu štetu Republici Srbiji i ugledu BIA i njenih pripadnika koji posvećeno i profesionalno izvršavaju svoje radne zadatke, uključuju isključivo u skladu sa zakonom. Stoji u kratkom saopštenju. Na ovaj način BIA je reagovala na navodne pretnje smrću nekadašnjeg izvestioca Saveta Evrope koji je istraživao navodne zločine OVK nad etničkim manjinama i političkim rivalima u periodu od januara 1998. do decembra 2000. godine. I pričamo upravo o ovoj temi narednih minuta sve do vesti. Naši gosti ovoga jutra su Uroš Babić, politikolog. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Ljuban Karan, potpukovnik KOS-a u penziji. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Dobro jutro vam. A u program uključujemo i Božidara Spasića, bivšeg pripadnika službe državne bezbednosti. Dobro jutro, hvala vam što se uključujete u redakciju. Dobro jutro. Dobro jutro je vama. Vidim, Gorane, da kubanski sindrom te još drži. To službe sve po znaju. Je li tako? Službe sve znaju. Dakle, šta da kažem, vi ste moj najomiljeniji voditeljski par, prema tome sa vama i ujutru u 7 sati nije teško. E pa hvala Božo puno i ne zato što ste nam dali komplimente, ali ipak ćemo vam dati prednost zato što ste na video vezi da kojim slučajem ne pukne veza. Pa ajde da nam kažete, gospodine Spasiću, ko ima interes u sabotaži BIA na ovaj način? Pa kad govorimo o ovoj situaciji koja se pojavila vezano za navodni atentat ili pripreme ubistva Dika Matija, ja moram da kažem da to je bajata vest. To je vest negde iz kraja 2020. godine, sada aktivirana ponovo iz veoma poznatih razloga, pritiska na Srbiju, pritiska generalno na naše rukovodstvo i jednostavno kompromitaciju Srbije u svetlu ovih događaja koji su aktuelni, rat u Ukrajini i tako dalje. Naravno da od ovakve informacije Federalna služba Švajcarske, koja je inače jedna od jačih službi obaveštajnih, kad mi možemo da o tome govorimo, je došla putem jednog šiptarskog diplomate koji je preneo kao vrlo poverljivu informaciju da albanska služba ili šiptarska služba u Prištini ŠIK raspolaže informacijom da će srpske tajne službe, i tu se informacija jako dobro precizira, tajne službe iz nekog ranijeg sistema, dakle, ranijeg sistema, da će one likvidirati Dinka Martija zbog toga da bi to ubistvo se predstavilo kao da su izvršili Albanci. Naravno da je to samo jedna lažna dezinformacija, no čudi recimo vašu publiku vjerojatno zašto su švajcarske obaveštajne službe se prihvatile ovoga i posebno zašto se jedan Dik Marti koji je zbilja ispao korektan u svojim nastupima. Podsećam da je Dik Marti radio na istraživanjima zatvora CIA u Evropi i da je njegov drugi zadatak ispred Evropskog parlamenta bilo istraživanje trgovine organima na Kosovu, okupirane teritorije Kosova i Metohije i Albanije. Njegova izjava i aktivnosti švajcarske policije vezuju se zapravo za odlazak u zatvor Hašima Tačija, Kadri Veselija, Sulejmanija i ostalih zlikovaca koji su upravo obuhvaćeni ovim izveštajem Dika Martija. Dakle, ovdje ima ova informacija imala čisto za cilj jednu kompromitaciju Srbije. Niti Srbija ima resursa, niti planira bilo kakva ubistva Dika Martija. Naprotiv, on jeste naš veoma rado viđen gost, ali posjećam, on živi, evo ovako, možda je to jedna interesantna tačkica, on živi u južnom delu Švajcarske, Tačini se zove to njegovo mesto, to je jedno od najlepših mesta u Švajcarskoj, misli da je nema ni 80 km od Milana i tako dalje. Ima jednu vilu u kojoj živi, on je inače senator bio u Švajcarskoj, vilu u kojoj su Švajcarci, dakle, po nalogu policije pretvorili u čitav jedan bunker, kao da malte ne srpske policije, samo što nisu upele sa tenkovima, avionima na njegovu kuću. U tom bunkeru su čak sazidali i jedan takozvani sef u kojem bi se on zatvorio da u slučaju tog napada, i ispred kuće njegove te vile koja se nalazi na periferiji tog lepog grada nalazile su se stalno dežurna patrola policije. No sada više nema te patrole policije, su nakon 2 godine videli da od toga nema ništa, ali jednostavno da spomenem, evo za početak, to moje kolege verovatno vrlo dobro znaju, ali ja vrlo odlično to znam, Švajcarska je uvek bila sigurna kuća za šiptarske teroriste i to treba tako prihvatiti. Tu su učili terorizam i Hašim Tači i Gramuš Haradinaj,
Džavid Haljitaj, on je bio šef te obaveštajne službe. I negde se ta politika nastavlja, evo vidimo i 2022. da damo reči našim gostima u studiju. Evo, gospodine Babiću, imate li uopšte neki predlog, neku ideju kako se ovakve situacije uopšte rešavaju, koji su kontinuirane, kao što kaže i gospodin Spasić, to je priča koja traje već decenijama nazad, možemo tako da kažemo. I da li mislite da postoji strah da će Dick Marty možda promeniti svoj stav kada je reč o nama, nakon ovakvih lažnih vesti? Pa pre svega, bezbednosne snage koje čuvaju Dicka Martija, čuvaju ga upravo iz razloga zato što je usvojen njegov izveštaj gde se otkrivaju zločini koji su počinjeni na Kosovu, što se tiče i trgovine ljudskim organima, trgovine oružja, narkoticima. Na taj način njega bezbednosne službe Švajcarske štite upravo od onih koji se nalaze u tom izveštaju, a ne štite ga od srpske policije i srpskih obaveštenih službi. Ovo je jedna u nizu podvala kada je Srbija u pitanju, ne samo naša bezbednosno-informativna agencija, već i država Srbija. I na ovaj način pokušava se svesno baciti krivica i optužba pre svega na žrtvu, jer je Srbija i srpski narod su žrtve u tom izveštaju koji je donet. Ovde jasno možemo videti plansku akciju da se naruži ugled naše obaveštene službe, koji ima za cilj verovatno određene pritiske i zbog ove novonastale situacije kada je i Ukrajina u pitanju. Vidjet ćemo kako će u narednom periodu da se ove stvari odvijaju. Verujem da po svemu sudeći mogu biti određeni pritisci na Dicka Martija da daje takve sada izjave, pošto jasno je da srpska strana nema nikakav interes da ugrožava, niti se naše službe time bave, nečiju bezbednost, pogotovo kada je neko stavio na papir to što se dešavalo nad Srbima, ne samo u tom periodu koji je Dick Marty istraživao, već i mnogo duže. I na kraju krajeva, ovo jeste stav Evrope po čitavom tom pitanju. Jer ono što je Dick Marty stavio u svoj izveštaj na papiru, to je već se znalo uveliko u evropskim krugovima, a Evropa je uporno ćutala. A jasno je sada da je upravo ćutala i na taj izveštaj koji je Marty podneo još 2010. godine, da se ništa po tom pitanju nije uradilo, da je Evropa i tada zatvorila oči na te događaje, kao što je zatvarala i na proterivanje Srba, kao što je zatvarala oči i na ubijanje srpske dece, kao što su i na Kosovu Kvor zatvarao oči kada je 99. čini mi se ubijena grupa Srba koji su išli da rade u polju, pa pre toga... I još na mnoge događaje. Tako je, tražili zaštitu Kvora, oni su odbijeni. Svedoci smo nažalost toga, da. Ali evo, gospodine Karan, vi kao bivši kontraobaveštajac, evo, za današnji kurir ste rekli da je ovo opasna podmetačina albanskog lobija. U vašem slučaju, dok ste bili na funkciji u kontraobaveštajnoj službi, je li bilo ovakvih slučajeva i primjera? Pa pazite, podmetanja je uvek bilo. Ali u ovo zadnje vreme podmetanje je postao standardan način rada ovih najvećih obaveštajnih službi. Veoma poštujem ovo što i respektujem ovo što kaže moj kolega Boža Spasić. Ako iko zna, on zna, on poznaje te albanske teroriste i zna način rada, kako oni rade i šta rade. Međutim, ja smatram da ovaj, što se tiče ovi prljavi kombinacija, prljavi igara, prljavi akcija, da iza toga stoje ove velike zapadne obaveštajne službe koje imaju sada liniju rada, malte ne, po tom pitanju, podmetanja. Vidite koliko ta podmetanja nanose političke štete, a ta politička šteta se na neki način eksploatiše i pretvara se u neke diplomatske prednosti. Pa na kraju to doprinosi ostvarenju nekog krajnjeg cilja. Jer čemu ovo služi, ova igra od početka? Dick Marty nije gurnuo prst u oko samo albanskim teroristima i rasvetlio njihove zločine. One drastične zločine od koga se zgražavao ceo svet.
on je istovremeno gurnuo prst u oko i zapadnim obaveštajnim službama koje sve vreme projektuju da su samo Srbi zločinci, da Albanci su nevini, bore se za slobodu, da je to oslobodilačka vojska Kosova i niko i ne spominje tamo da je ona nastala od terorista i terorističke OVK. Tako da ove službe su odmah pristupile nekim drugim kombinacijama. Najbolje je da ono što je Dick Marty rekao i na osnovu čega je i formiran ovaj specijalni sud za zločine OVK i tačije u zatvoru po osnovu toga, najbolje je da to demantuje sam Dick Marty. Ovo je neki početak toga. On nije demantovao ono što je napisao. Ali gledajte, ljudi na zapadu su vaspitani i utrenirani da veruju svojim službama bezbednosti. I Dick Marty, ja sam ubeđen da on nije uključen u prve prljave igre, ali je prošlo toliko vremena da je on pod tim opterećenjem, njega su verovatno ubedili da je on u opasnosti od srpske... Upravo to, ali gospodine Karan, sad zbog svega ovoga doveden je u pitanje i kredibilitet naših službe, kako se navodi, i ako sada znamo od koga potiču ovi navodi, kako uopšte može da se dovodi... Pa gledajte, naše službe i kada bi htjele da se bave nekim prljavim podmetanjima, one nemaju za to dovoljno kapaciteta, sredstava. Jer gledajte kako to rade ove velike službe. One ulaze u rizik da budu provaljene, da se otkrije ono što radi. Pa vidite da smo mi rasvetlili i Račak, i Tuzlansku kapiju, i Vase Miskinu, i Markale. Sve je to rasvetljeno i dokazano da nije istina. Ali, postoji ono ali, niko na zapadu nije spreman da prihvati to kao nekakav dokaz. Jednostavno to ignorišu. I ove moćne obaveštajne službe tako štite te svoje operacije. Jeste, vi ste otkrili, ali to nema veze. Mi ćemo reći šta je istina. Jasno, njihov sistem klasičan. A kad bi mi to uradili i da se provali, pa mi bi bili ono na stubu srama u celom svetu, zato naše službe to ne rade. Jasno. I evo, Božo, da vas uključimo ponovo u program, zasigurno ste nas pomno slušali i vaše prijatelje čuli njihove argumente. A sada, kada se svi slažemo da je lobiranje Pacolija protiv Srbije javna stvar, i koliko je sada onda uopšte mešanje njega u protok i plasiranje bilo kakvog sadržaja ove informacije u stvari zamena teze za štetu potencijalne istine? Pa naravno da u ovu igru su umešani svi, ali ponavljam ponovo, najveća greška koju je napravila to je švajcarska tajna policija. Međutim, mene to ne čudi. Ja sam još jednom da ponovim. Švajcarska je uvek bila sigurna kuća za šiptarske teroriste. Svi šiptarski teroristi su školovani u Švajcarskoj u kampovima na granici sa Francuskom, u kampovima na granici. I tu je formirana oslobodilačka takozvana vojska Kosova koja je kasnije došla na našu okupiranu teritoriju. Njima je sada panika zapravo, šiptarima je sada velika panika i njihovim sponzorima. Zato što proces oko Haradinaja, oko Hašima Tačija, Kadije Veselje i ostalih, zapravo nikako ne mogu da ga otkače, da ih puste na slobodu, da se brane sa slobode. I tu imate jednu frku, kako mi to volimo da kažemo obaveštajci. Druga jeste taj pritisak na Srbiju i sada se tu uključuju razne diplomate, kvazi diplomate. Čujte, Pacoli diplomata, mislim, Pacoli je jedan čovjek koji se bavi imobiljarijem i naftom i tako dalje, spreman da plati sve i svašta. Ono što je posebno interesantno jeste da ovog puta izvršen veliki pritisak na Srbiju i na našu bezbednostnu službu. Do sada imamo čitav jedan period, ne mogu da kažem, ali možda 10 godina, da niko nije dirao naše obaveštajne službe. Naprosto su se bacali na vojsku, na politiku, na predsjednika Vučića i tako dalje. Ovoga puta sada se stvari pokušavaju izvlačiti te cigle iz našeg bezbednostnog sistema, dovesti u pitanje kredibilitet naše službe, koja zapravo... Da je bilo netaknuto, kao što ste rekli, pa su se dokačili i toga. Hvala vam, Božo, na ovom... Dohvatili su se nečega gde će se debelo opeći
služba naša je mnogo jača nego što oni misle. Ajde da vidimo. Hvala Božu na ovom uključenju. Za kraj, evo da damo reči i gospodinu Babiću. Da se dotaknemo još kratko Pacolija. Dakle, ovaj njegov izveštaj, čuli smo da je rekao Diku Martiju da sada će morati da objasni kako je došao do narativa o trgovini organima, posle navoda da obaveštajna služba Srbije želi da ga ubije. Šta znači prema vama ovaj upit, na čemu se tačno insistira? U izveštaju stoje dokaz. Za ovo što je još 2020. godine švajcarska policija iznela, odnosno Dik Marti što je izneo da je ugrožen od strane srpskih službi, nema nikakvih dokaza. Ali ovo sve što se radi, Pacolijeva izjava, to jeste taj albanski lobi koji je izuzetno jak. I dalje, dakle, toliko godina kasnije i dalje ima isti odjek u Evropi, taj albanski. Pa imaće odjek sve dotle dok bude takva situacija. Jer je ali više puta smo pokazali da su to laži. U principu uvek, sve su do sad i bile laži, ali Evropa je stvorila Kosovo kao Kosovo danas, što ga znamo. I na taj način oni će uvek stati... Na osnovu laži, lažna država, da. Tako je, oni će, Evropa će uvek stati iza Kosova i iza kosovskih vlasti. To ovde nas u Srbiji ne treba da zavarava, da će se nešto promeniti, jer su upravo oni sa zapada dopustili da Kosovo bude onako kako danas jeste. I sve te manipulacije koje traju, pa čak i manipulacija Dika Martija, jesu razlog da se naša zemlja aktivno, diplomatski bori protiv takvih stvari, da ne dozvoljavamo da narušavaju ugled, da se borimo i za našu teritoriju. Jer vidite, na Kosovu, pa i u samom tom izveštaju stoji koliko je Srba i kidnapovano, koliko je Srba ubijeno, što se tiče i organa i svega ostalog. I treba biti jasno da Evropa, ako neće stati na stranu srpskih žrtava i na stranu pravde pre svega, ne mora da pomaže Srbiji, ali dovoljno da se zna da je na Kosovu Srba najviše dalo svoj život i da ne može tek tako sada da se ono oduzima od nas. Još to međunarodna zajednica da shvati i bit će nešto. E da, ostanem to samo da se nadamo. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. A pre toga, tema iz rubrike Hronika, jer sve češće čujemo da je neki stravičan ubistveni čin izvršio sin nad roditeljima i skoro uvek u toj priči postoji ključni faktor narkomanije i kocke. Ovoga jutra na ovu temu iz Čačka se uključuje i naša Ivana Jovanović i ima sagovornika. Ivana, dobro jutro. Dobro jutro Olja, dobro jutro Goran i dobro jutro svima koji su i dalje uz televiziju Kurir i naš jutarnji program. Upravo tako i ja ću se samo na tvoju najavu nadovezati činjenicom da svaki sedmi srednjoškolac u Srbiji je ili probao neku vrstu narkotika ili je pokušao i da diluje čak neku vrstu narkotika. O svemu ovome ovog jutra razgovaram sa stručnjakom za ovu temu, specijalni pedagog i defektolog Lambeđo Relijevski, moj sagovornik. Dobro jutro, hvala vam što govorite za televiziju Kurir. Vi kao bivši policajac, neko koji dugo godina poslu. Koliko često deca probaju drogu i kada počinju da probaju drogu i koliko često njihovo eksperimentisanje sa drogom prerasta u zavisnost? Naročito poslednjih nekoliko godina ta granica se spustila već na osnovnu školu, odnosno završne razrede osnovne škole i to je ono što je jako loše u čitavoj priči, jer tada počinje sa probatorstvom, a treba im nekoliko meseci ili par godina da postanu zavisnici. Tako da je to jedna tužna priča koja je, nažalost, ima sve tužni i početak i kraj. Je li to pesimistična sad situacija, ali mnogo sad teže nego ranijih godina, eto, iz vašeg iskustva možete sigurno to da kažete. Da li je slika možda bolja ili ne? Samim razvojem čitavog društva i uopšte napretka, samim tim mogućnost putovanja, mogućnost saznanja mnogih stvari preko društvenih mreža, putovanja koja su otvorenija, znači jednostavno samim tim je i količina droge koja je ovde prisutna na našem tržištu postajala sve veća i veća. Nažalost i zainteresovanost obično mladih koji su najčešći meta od dilera da postanu zavisnici, zainteresovanost njihova sve veća i to je dovelo do toga da unazad nekih 15 godina to ide kao neka grudva snega koja se spušta niz padinu. I to je nešto što je problem i što definitivno
se mora nešto uraditi na globalnom nivou, znači u čitavom svetu, na kraju krajeva, pa i u posebnim, znači svaka država za sebe, da bi se sprečila ova pošast. Rekli ste osnovna škola, to je zaista alarmantna činjenica. Na koji način oni u osnovnoj školi prvi put dođu u dodir sa drogom? U smislu informacije o drogi ili bukvalno mogu i da se susretnu sa drogom? Škola je, to znaju pogotovo lekari, idealno mesto za svaku vrstu infekcije, pa tako i narkomanske infekcije, koja narkomanija je definitivno bolest. Oni vrlo često razmenjuju, dosta vremena provode, doduše sada u vreme korone, nisu možda bili u školama i školskim dvorištima, ali sada je ponovo krenulo i naravno ponovo će prenositi svoje iskustva, svoja saznanja. Mnogo često ta iskustva nisu ni zaista takva, nego su verovatno iskrivljena, ali u čitavoj toj hijerarhiji da se domogne do bolje pozicije i u tom društvu koje je jako bitno, jer ne smemo da zaboravimo da je identifikacija sa društvom jedna od najznačajnijih faktora ulaska u narkomaniju, pa i u alkoholizam na kraju krajeva, dovodi do toga da mladi počinju tako rano da eksperimentišu sa drogama. Roditelji im vrlo često pomažu u tome, tako da već na kraju osnovne škole roditelji vrlo često znaju da ne budu dosledni u nekim svojim zabranama, stavovima, pa im tako recimo dozvoljavaju, odnosno čak i kupuju duvan da krenu u zavisnost duvansku, da ne bi eto žicali, da se ne bi bavili nekim drugim stvarima, kako se u žargonu kaže, da bi došli do cigarete prve. Nažalost, tako kada neko krene sa već u sedmom, osmom razredu sa korišćenjem duvana, nekih drugih psihoaktivnih substanci vrlo brzo ulazi u kamče narkomanije i zavisnosti. A možemo da kažemo recimo da su loše ocene u školi ili preka narav ili potreba da se često izlazi, kako kažete, identifikacija sa društvom, da je to neko pravilo da će dete sigurno se susretiti sa drogom ili nema pravila, može i fenomenalan učenik u školi da se susretne sa. Apsolutno ste u pravu i fenomenalan, kažete, fenomenalan, odličan učenik sa dobrim ocenama može da bude neko ko je zagazio u baru narkomanije, ali jednostavno promene ponašanja roditelj može da primeti. Onaj roditelj koji se bavi, opet kažem, svojim detetom, koji učestvuje u njegovom aktivnom životu, znači učestvuje u školskim aktivnostima, vanškolskim aktivnostima, zna se kim se dete druži, kako reaguje na pojedine stvari i kako reaguje na zabrane, nagrade i sve ostalo što je odraz vaspitanja, odnosno način vaspitanja. Tako da, opet kažem, roditelji koji se bave svojom decom na pravi način, oni mogu da primete te promene u ponašanju koje su upravo najkarakterističnije na taj način koje ste malo pre rekli. Ukoliko se roditelj ponaša tako odgovorno, kažete da može da primeti. A postoji situacija da ne može da primeti i da nema nikakvih promena, da dete to dobro sakriva? Ne, ne može. U tom uzrastu je jako teško sakriti narkomaniju, pogotovo ako je ta zavisnost otišla u učestalost uzimanja korišćenja droge. Postoje droge koje moraju, nažalost, da se uzimaju svakodnevno. Tako da jednostavno to ne može da se sakrije, a pogotovo i mahinacije sa supstancama koje imaju opet svoj karakterističan miris, promene ponašanja po očima i tako dalje. Tako da, opet kažem, mnogo je teško u tom uzrastu da uspeju da od roditelja sakriju svoju zavisnost. Pa i duvansku teško sakrivaju roditelji koji žele da otkriju da li im dete koristi duvan, vrlo lako mogu da otkriju. Koje su to neke prve droge sa kojima se susreću? Znamo za marihuanu, sad su se pojavili neke nove vrste droga. Definitivno je marihuana droga početnica, s tim da ne treba da zanemarimo i tabletomaniju, odnosno zloupotrebu lekova, droga. I to je nešto što je za Beograd, ali pričamo o Beogradu, ja nemam neke podatke o Srbiji, vrlo karakteristično recimo za žensku populaciju devojčica, da vrlo lako znaju da se identifikuju sa majkama, bakama, i da znaju da zloupotrebljavaju nešto od sedativa najčešće, a onda i nekih drugih lekova, a dok dečaci i ovi opet drugi, naravno devojčice, kada dođu u fazu da počnu da koriste ilegalne droge, onda počinju obavezno faktički sa marihuanom i one svuda u Evropi i u svetu maltene droga početnica. Ima naravno i drugih psihoaktivnih supstanci, ali opet to je ono što sa čim se najčešće započinje. I ključan je taj faktor roditeljske odgovornosti kada primete i kada su definitivno sigurni da dete nešto koristi. Koje su to neke prve mere koje treba da urade? Na koji način da razgovaraju, a da nekako ne odbiju dete od sebe? Osnovna stvar svakog roditeljstva je znanje, odnosno edukovanost, kako treba reagovati na dečije ponašanje, kako vaspitavati dete, a nikako se ne treba
vaspitanje zasnivati na proteklom vremenu, odnosno jednostavno nova vremena donose nove načine, nove metode, jednostavno i to je nešto što roditelji moraju da znaju. Moraju dobro da se pripreme za roditeljstvo, da se edukuju o svim pošastima. Da li će se edukovati putem knjiga, da li putem nekih naučnih filmova, nebitno, pardon, sasvim je sve jedno, ali ta edukacija je najbitniji moment u roditeljstvu. Drugi deo priče i kada se desi situacija da se otkrije nešto što je nepoželjno, u ovom slučaju narkomanija, alkoholizam i nešto što roditelj ne prihvata, u svakom slučaju treba potražiti pomoć stručnjaka. Ne treba tražiti alternativne metode, odlaziti u neke, opet kažem, zastarele metode otkrivanja, lečenja i tako dalje, već obratiti se stručnjacima, jer svaka bolest, pa i narkomanija, ukoliko se na vreme otkrije, mnogo se lakše leči. Jesu li nam društvene mreže i internet pomogli u borbi protiv zavisnosti poslednjih decenija ili su nam odmogle? Kada pričam i o roditeljstvu i o deci koja se informišu na taj način. Moje lično mišljenje je da su društvene mreže odmogle u čitavoj borbi protiv narkomanije i pošasti zavisnosti. Jednostavno da su donele mnoge ideje mnogim dilerima kako na jednostavniji način da prodaju nešto što ubija, nešto što razboljeva, nešto što razara porodicu, a i čitavo društvo. Na koji način deca, da kažem, ajde sad srednjoškolci, osnovci, to je teško pričati, ali na koji način oni nabavljaju novac? Često i nasrću na roditelje, imali smo primere i u poslednjim danima za nama. To je jedna od tema koje smo malo pripomenuli, a to je ta otvorenost, mogućnost putovanja, slanja pošiljki, brze pošte i tako dalje, međunarodni, naravno, i državni transporti, jednostavno doveli su do toga da se lako nabavlja neka količina droge koja je potrebna za ilegalno tržište, samim tim što je veća ponuda, niža je cena jednostavno. Droge su postale, nažalost, dostupne već mladima sa nekim čeparcem koji dobijaju od svojih roditelja na nekom dnevnom nivou. Najčešći način da dođu do prve količine je kada se njih nekoliko udruži sa svojim, opet kažem, dnevnim džeparcem koji ulože i zajedno konzumiraju tu substancu. To je ista priča i sa duvanom i sa alkoholom, znači identična je priča. Nakon toga dolaze, naravno, bukvalno po redosledu krađe iz kuće, znači odnošenje novca, nakita, predmeta, tehničkih pomagala, uređaja i tako dalje, preprodaja, prodaja, da bi se došlo do novca, pozemljivanje od rodbine, a onda se ulazi u neka krivična dela putem krađa, razbojništva i tako dalje. U odnosu na raniji period, kakav je sada taj transport droge i putevi droge? Koliko je lako da dođe droga u našu zemlju? Nažalost, opet kažem, vrlo su se olakšale okolnosti onima koji žele da naprave drogu, da je prenesu jednostavno. Skoro sam čitao podatak da se čak i dronovi koriste za prenošenje droge, što me je ovako baš dosta porazilo, jer faktički koliko znam nije ih tako lako kontrolisati u nekom letu, mislim dronove, odnosno onih koji se brane od njih. Tako da su sve to stvari koje doprinose da država, odnosno sistem, mora da iznalazi nove načine za borbu. Mora da se ulaže više sredstava, više novca, više ljudstva da bi se represijom nešto sprečilo. Ali ne sme se zaboraviti ni prevencija. Prevencija je nešto što je po meni potrebnije, što treba da se radi od bukvalno uzrasta kada dete počinje da se socijalizuje, kada roditelji već imaju dece u tom uzrastu, već tada trebaju da stiču osnovna znanja o tome kako da spreče narkomaniju, kako da spreče alkoholizam i mnoge druge devijantne ponašanja. Tako da je to nešto u što treba ulagati i gde treba jednostavno baciti akcenat u čitavoj priči. Malo pre ste rekli da roditelji kada primete da dete ima problem sa narkoticima, treba da potraže savet stručnjaka, da odvedu dete kod stručnjaka, ali šta ukoliko dete to odbija? Mora se naći način da roditelj iskontroliše svoje dete. Ukoliko nema mogućnosti, postoje socijalna staranja koja će pomoći u svakom slučaju da se to dete faktički na neki način, ne primora, ali da se dovede do stručnjaka koji će mu pomoći da izađe iz problema. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru.
Nema na čemu, hvala vam. Čuli ste mog sagovornika, da, strašni su putevi droge i o tome ćemo sigurno pričati i u narednim nedeljama, danima i mesecima. Ono što je savet i ono što potpisuju svi stručnici jeste da treba da razgovarate sa svojom decom, treba da budete autoritet svoje dece, treba da se informišete o svima što ima veze sa drogom i narkomanijom, ali nemojte im pričati na koji način se to koristi, koje su vrste droge, efekti droge, već samo o štetnosti droge. Za ovo uključenje toliko. Hvala Ivana i tebi i tvom sagovorniku. Da. Zaista vrlo korisni savjeti. A u nastavku programa u ovom drugom satu redakcije gledat ćete i ove teme. Juče u 17 časova sastali su se predsednik Srbije Aleksandar Vučić i Dragan Đilas. Koji su zaključci i rezultati razgovora? Ove godine nas očekuje popis stanovništva koji zbog 2021. godine, zbog pandemije nije održan 2021. godine. Prethodnih 24 sata bilo je ključno za zdravstveno stanje Rasima Ljajića. Danas razgovaramo sa direktorom Kliničkog centra Niš. Godišnje u Srbiji 1000 osoba izvrši samoubistvo. Stručnjaci ukazuju da okidači mogu biti različiti, ali i da mediji imaju važnu ulogu u prevenciji. Jeste, rekli smo više puta tokom emisije, a i Olja malo čas spomenula da je Dragan Đilas, lider stranke Slobode i pravde, koji je na svoj zahtev tražio sastanak sa predsednikom Srbije, juče se i sastao sa Aleksandrom Vučićem na Andrićevom vencu. Tema sastanka bili su beogradski izbori. Razgovor je trajao nešto više od sat vremena, a Đilas je nakon toga rekao da je izneo zahtev za nove izbore u Beogradu do kraja ove godine. Predsednik stranke Slobode i pravde je naveo da je razgovor za njega bio težak. Na pitanje o kritikama kolega iz opozicije što ide na sastanak kod Vučića, te da nema pravo da pregovara u ime čitave opozicije, Đilas je rekao da je ideja o razgovoru sa Vučićem njegova, te da ako neko zna nešto bolje da uradi, neka nešto i preduzme. Upravo ovako je i obrazložio to pitanje Dragan Đilas. Samo eto, nedelju dana nakon izbora, malo više od nedelju dana, već vidimo te raskole u koalicionim kolonama. Kako opozicija sada gleda na Đilasa i koga on sve zastupa i što su rezultati ovog sastanka, to ovoga jutra pitamo našeg gosta, Dejana Miletića, predsednika Centra za globalizaciju. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Ovo je kod vas uvek nekako novi tonovi, zadoseleni, prolećne boje. Da, jeste, ja sam procvetala ovog jutra. Tako, vreme. Samo i Srbije još da nam procveta. Širimo optimizama. Da li nam je optimistička slika i iza kamera? Naravno politička. Ne bih ja tu ni pesimistično, ni optimistično. To je real politična situacija. A real politika podrazumeva da se uhvatite u koštac sa objektivnim parametrima političkim. Šta je, imate, kakva je situacija na gradskom nivou? Vidimo jedna relativno tesna situacija. I to znači da niko ne bi komotno mogao da preuzme tu vlast, odnosno SNS ne može da komotno vlada, on može da formira većinu, ali to bi moglo da znači obstrukciju parlamenta, razvlačenje odluka. Što bi se i desilo zasigurno. Da, i moguće da nekad ne možete da progurate nešto, razbole se, poslanici nisu u mogućnosti da prisustvuju. A opet na štetu Beograđana. I onda se razmišlja kako to prevazići, koje su opcije i tako dalje. Jedna od opcije je, naravno, da se novi izbori proglase na nivou Beograda. I za mene je velika stvar da se razgovara. Ja smatram da je to vrlo važno za Srbiju, da umjesto što bi se pravili neke tenzije dodatne, neka mržnja kreirala, mi smo svi tu na istom zadatku kako da u stvari Srbiju unapredimo, kako da se bolje živi, kako Beograd da bude kvalitetniji grad, odnosno da stalno napreduje. Ne ulazim u to koliko je šta dobro ili loše, ali uvek može bolje. Pa onda ajde u tom smislu možda doprinos neki i da opozicija da, ali ne tako što bi se svađali, ne znam, mrzeli, ne znam, prozivali. Tako da ovo što je Đilas uradio, ja čestitam, ja mislim da je to pravi put. Pravi je put razgovarati sa relevantnim faktorima, tražiti zajedničke elemente
i videti šta je to ono što može jednim i drugima da... Je li iznenađujući ovaj faktor? Konkretno kada mi pričamo o susretu Dragana Đilasa i Aleksandra Vučića, juče smo čuli neke mirne tonove konkretno Dragana Đilasa. Aleksandar Vučić je rekao da će se obratiti do kraja nedelje, ali ono što je zanimljivo, opozicija je još pre sastanka i za vreme sastanka se oglašavala svi iz svojih tabora. Osudili su Dragana Đilasa što ide na sastanak. Dakle, zašto nekome smeta dijalog? Pa prvo, sama ta činjenica da im smeta dijalog nije normalna. To je ono nešto što bi ja samo po sebi osudio. Takve reakcije. Jer šta je u stvari, ne znam, možda bi Ćuta volao se tučemo po ulici da. I da porušimo neki park ili nešto da bi pokazali kako smo ekolozi. Mislim, govorim, znate, ja tu malo karikiram, naravno, nije on ni bitan kao on ili bilo ko. Za mene je suština koja su nam rešenja. Znači, ako niste za to da napravimo neku širu koaliciju, neki sastav na nivou Beograda, pričamo sad konkretno o tome, jer to dolazi u neku ruku da je sporno. Ne vidim da imaju po drugim osnovama iz ovih opozicionih stranaka kojih ima dvadesetak. Znate, ali koga je onda Đila zapravo predstavljao na ovom sastanku? Samo stranku Slobode i pravde ili ovu koaliciju? On ne može da predstavlja sve opozicione stranke, to bi bilo apsurdno. I ne znam uopšte šta je sporno. On išao je u svoje ime, u ime svoje stranke i koalicije. Ukoliko iz koalicije se bune, onda on ima problem sa svojom koalicijom i nepoštovanjem tih koalicijnih dogovora. Ali to je njihov interni problem. On kao on ima svoju partiju i u tom smislu ima one partije nad kojima ima uticaj, da li je to Demokratska stranka, da li je Srpska narodna stranka. Ona se deklarisala da ima drugačije stavove. Evo, gospodine Miletiću, sada već kada pričamo o toj koaliciji, evo, stiže i poslednja informacija, prenose portal Alarms, totalni haos u stranci Vuka Jeremića. Smenjuje sve koji su pomagali Zdravku Ponošu. Ukratko, evo, jedna rečenica, na sednici izvršnog odbora Narodne stranke održane. Ovo telo na čijem čelu je prvi potpredsednik partije Miroslav Aleksić raspustio je 4 lokalna odbora zbog učešća u kampanji Zdravka Ponoša. Treba da imate jednu stvar u vidu, da Đilas ima tendenciju da usisava koalicijone stranke. Znači, on, ako je demokratska stranka, on gleda kako da je neutrališe i onda da je priključi svoje stranci ili da formira jednu stranku, tako isto i sa Srpskom naprednom strankom, preko Ponoša proba da taj SN, Srpsku narodnu, ne mogu, pa zove se teško izgovoriti, da je napredna narodna, da ne promešam, eto to. Znači, on gleda sad i Jeremićevu tu struju da usisa u svoj neki tabor, da ojača svoju strukturu. Znate, to su sve legitimne političke borbe i to ništa nešto što nije viđeno. Poenta jeste što se to idealizuje, ta opozicija sebe predstavlja kao homogenu strukturu, pa da nam je da srušimo Vučića, pa da nam je da preuzmemo vlast. Mi smo već DOS imali i znamo, kad je onaj DOS onako prošao na krilima anti-Miloševićeve politike, celog sveta, podrške, šta sada očekujemo mi od konglomerata, stranaka, koji se raspade već 2 dana posle. Mnogo bi važnije bilo da se urazume i da se posvete, da uvek kad nešto urade, da kažu šta je to dobro za Beograd, šta mi možemo da doprinesemo da Beograd bude kvalitetniji, da li možemo da učestvujemo u vlasti i da svojim učešćem damo doprinos razvoju Beograda ili ćemo biti konstruktivna opozicija koja će kritički posmatrati, usmeravati i tako da. Svaki treći put je besmisao, ali tražiti neki konsenzus na tom nivou baba, žaba, to je van pameti, ja to ne razumem. Ali evo i ovaj predlog o kojem je juče bilo reči, a to je da se ponove beogradski izbori, takođe nije naišao na oduševljenje određenih opozicionih stranaka. Evo, pre svega Boško Obradović je rekao, ko je rekao Đilasu da ide i pregovara o novim beogradskim izborima u naše ime, ko je to tražio, dakle njima sada ta ideja. Zbog čega mislite da je taj stav? Ja razumem Boška, pa Bošku možda ne odgovara izbori. Svaka stranka tu će procenjivati šta je ono što je njihov interes. Šta je poenta? Poenta je da ako se vlada ne formira od trenutka kad se proglase rezultati, mesec dana posle toga ne formira se gradska skupština i ne formira se gradska vlada, mi ćemo automatski imamo novi termin za izbore. Ako se SNS dogovori sa, evo, recimo, Đilasom ili sa kim već da neće formirati vladu,
ona neće biti formirana, a to će automatski značiti nove izbore. Znači, tu nije sad da se Boško za to ili nije to. To je pitanje da li može da se formira gradska vlast ili ne može. Ukoliko ne može, moraju novi izbori da se naprave. A ako SNS i evo recimo Đilasova partija Slobode i pravde, da bome, ako oni naprave konsenzus, vi nemate prosto onda nešto. Je li moguće to se desi? Je li mislite da je to moguće? Ne, ako procenjuje Đilas, to je, mi, znate, to... Sa svim mojim sukobima unutar. To je ta pragmatična politika, ono što da kažem, realna politika. Ako on procenjuje da će to njemu doneti bolje rezultate, SNS procenjuje, vrlo logično, za SNS ja potpuno razumem, ne želi da ga ucenjuju manje stranke na nivou republičke vlasti i da traže veći kolač na ime Beograda. Znate, jer mnogi su i analitičari povezivali gradsku vlast i formiranje gradske vlasti sa republičkom. Ako vi to razdvojite, a to je Vučićev centralni interes je taj, da ne spaja te pregovore, jer on ima jasnu situaciju na nivou Republike. On je apsolutni tu pobednik uz Savez vojvođanskih Mađara, on ima većinu. Mislim, minimalnu, ali lako mu je da napravi da to bude značajna većina, ali ne može niko da ga ucenjuje. E, ako ga kroz gradsku ucenjujete, a ne može tu da na taj način da bude lagodan u formiranju vlasti, onda on ima taj problem. S druge strane, Đilas nema šta da izgubi. On nije partner na republičkom nivou, a na gradskom nivou računam da može da homogenizuje opoziciju i da će još bolje proći i da će onda moći da formira tu komotnu većinu. I jedan i drugi imaju svoju logičnu kalkulaciju koja ne znači da je tačna, ali to su njihove procene i u tom smislu i razgovori i u tom smislu i traženje nekih odgovora kako izaći iz ovog vrtloga. Svako ima tu svoju jasnu... sad naravno i Boško sad ima svoju. On kaže, volio bi da bude taj tas na vagi na republičkom nivou, ali nikoga ne pita i onda on se boni. I tako, to su sad igre, naravno, politički. E sad, gospodine Miletiće, kako ste videli izveštavanje medija, konkretno, evo je Kurir danas je donao jednu zanimljivu analizu i zanimljivo zapažanje. Prvi put mediji United Grupe nisu izveštavali o nekom sastanku Aleksandra Vučića sa negativnim tonom. Konkretno, naprotiv, bili su onako profesionalno, prvi put smo mogli da čujemo izveštavanje u skladu sa izjavama Dragana Đilasa, onako mirnim tonom, tako je tekao izveštaj i najava samog sastanka na državnici. Pa i to govori dosta, ako je to... Tako nije bilo prethodnih dana, meseci, godina. Pa eto, to je taj uticaj isto i političkih struktura na medije, evidentan u ovom slučaju, to mi znamo. Ima i s jedne i s druge strane takvih uticaja, ali ovde kada govorimo, to je znak dobar da u stvari Đilas ima iskrene namere da se dođe do posebnih izbora za Beograd u septembru, kao što se najavljuje. I ne vidim da je to neka posebna drama. Ja smatram da to je pitanje procena političkih i ništa tu nema. Ja uvek sam za to da se, što kažeš, što pre institucije konstituišu, da mirno idemo u naredni period, da se zna ko je odgovoran za šta, da se ne gubi vreme tehničkim tim vladama, privremenim rešenjima, ali... Znate, ima viših ciljeva od ovog što ja sagledavam i svoje perspektive. To su zaista jedni ozbiljni strateški uvidi i pogledi i višedimenzionalni i treba to razumeti. Tako da nema tu mesta nekih iznenađenja, čuđenja, srdžbi i tako dalje. Ovdje ima mesta uvek politika se glavom vodi, ona ne vode emocije, nema tu mesta mržnji ni prema kome, ima mesta samo kako dovesti Srbiju u što povoljniju poziciju, kako napredovati što brže. Tako je. Predlažem da sada čujemo i jedan deo sinoćnjeg usijanja. Gost je bio Vladimir Đukanović, pa da i to malo kasnije prokomentarišemo. To ko će kod njih da bude kalif umjesto kalifa, stvarno me ne interesuje. Znači, to mi je bilo ono pre izbore što su napričali, a zašto Vučić nekim ne ide na duel? A s kim da ide na duel? Pa vi sami ne možete utvrditi kom je lider. Kom je lider opozicije ili... U jednom momentu ste pričali da je Đilas jedini lider opozicije. Sada vidimo da unutar njegove koalicije kažu ne, on nije naš lider. Znate, to je jedna ovako potpuno, u svoj poštovanje svakog, ja poštujem strašan broj glasova koji su ne osvojili, to je jedna ovako šizofrena koalicija.
E pa dobro, ti stavovi su negde saglasni sa onim što ste vi rekli. A kako komentarišete? Pa ja komentarišem, volao bi još to da se malo spusti ta retorika. Suviše mi je to, s moje tačke gledešte, još uvijek je to onako s pozicija neke predizborne. Ovo sad mora da se politika uvijek da ste fleksibilni, da ste, što kaže mačka, kako vas baca vi na noge da stanete. Jer ovdje se ne radi o ličnim interesima. Ovdje se radi o narodnim interesima. I tu, da li se meni sviđa neko, da li je bio juče kriminalac danas, to je najmanje bitno. Kako je narod procenio, kako je narod podržavao, a znate, niko nije ni kriminalac, ni lopov, ni, dok se to ne dokaže. I to moramo isto da naučimo. Ja nekad te histerije medijske koje se ali upravo zbog te retorike koja je bila prisutna ne posljednjih meseci, nego posljednjih godina unazad, gde su te dve strane itekako imale sporne izjave, sada se postavlja pitanje šta očekuju onda zaista birači. Da li očekuju da se to smiri ili očekuju da se negde ti odnosi takvi i nastave, jer su se gajili godinama? Stabilnost Srbije nema cenu. U ovoj situaciji, kada se drma Evropa, kada svet ne zna gde je krenuo do kraja, kada mi ne znamo... Da se mi bar smirimo. Da mi, što smo mirni, što smo stabilni, to smo u većoj prednosti nad drugima, a nema, mi smo prošli Golgotu. Nikad ne zaboravite, kad smo na ledini bili, nigde nikog. Samo, svi se, samo ruke trljaju i kako da nam prodaju po 5 maraka benzin, tad su marke bile, nisu evrići, i tako da, svi trljaju ruke. Braća Grci, braća Rumuni, Bugari, samo kako što veća cena da bude iza njih. Govorim, to je realni život. Znači, sad, ajde, fokus, stabilnost, da bome. Ja mislim da imamo mudrosti, dosta smo stvari naučili, pustimo emocije, pustimo te neke ostrašćenosti i te retorike političke isto. Smanjite ljudi, dajte malo da se uozbiljimo, imamo mnogo važnijih poslova. Hvala vam mnogo na izvanrednom. Hvala mnogo. Da, svakako pratit ćemo i nadalje ovaj postizborni ciklus. A kao što smo rekli, tokom emisije ove godine nas očekuje popis stanovništva. Poslednji popis u Srbiji sproveden je 2011. godine i tada je registrovano oko 7,2 miliona stanovnika. Novi popis stanovništva trebalo bi da se održi 10 godina kasnije. Zapravo trebalo je, odnosno prošle godine, ali je zbog pandemije koronavirusa pomeren za oktobar ove godine. Više informacija o ovom popisu ima naš kolega Predrag Žambok, ali i njegov sagovornik. Dobro jutro, Peđa. Dobro jutro. Kad je to nešto znači? Halo, dobro jutro Olja, dobro jutro Gorane, dobro jutro svima još jednom koji nas gledate. Da, lepo ste rekli, predstojeći popis održat će se u oktobru mesecu 2022. godine. On je pomeren sa oktobra 2021. A zašto je to tako? I nešto više reći će mi profesor dr. Miladin Kovačević, koji je i direktor Zavoda za statistiku, Republičkog zavoda za statistiku. Dobro jutro. Dobro jutro. Recite, predstoji nam popis stanovništva u oktobru 2020. Dakle, popis je pomeren najpre sa onog regularnog datuma koji se preporučuje strane u preporukama Ujedinjenih nacija, a to je u zadnjoj godini decenije ili u prvoj godini decenije, pa kod nas je to uvek išlo u aprilu mesecu i onda bi to regularno je trebalo da ide u aprilu mesecu 2021. godine, ali kao što možete sami pretpostaviti, zbog pandemije, pa onda naravno u aprilu sad, zbog pandemije u 2021. godini mi smo morali pomeriti popis, ne znam, do oktobra meseca, pa naravno sagledali smo da su ni tada uslovi nisu ispunili i onda je promenjen zakon u posljednji put u aprilu 2021. godine i tako je popis planiran, znači, za oktobar mesec ove godine. Koliko je to sve obuhvatan posao i šta sve podrazumeva popis stanovništva? Pa to je najveća statistička akcija koja se sprovodi jednom u deceniji. Pored, naravno, ona je osnova i za još jedan veliki popis, a to je popis poljoprivrede, ali on dođe kasnije, recimo jednu godinu dana posle popisa stanovništva. Popis stanovništva se priprema godinama i sada su u toku intenzivne pripreme, a sad već ulazimo i u fazu organizacionih priprema na terenu. To bi značilo da ćemo uskoro formirati opštinske popisne komisije, da ćemo recimo u junu mesecu raspisati konkurs za instruktore, da ćemo u julu mesecu raspisati konkurs za popisivače, da ćemo izvršiti odbir popisivača i instruktora, 15.000 popisivača, 2.500 instruktora,
onda teritorija je podeljena na 41.000 popisnih krugova. Svaki popisivač dobija u proseku 3 popisna kruga da uradi. To je mnogo više nego što je nekada bilo u klasičnom, u popisima na klasičan način. Na klasičan način znači pomoću hartije i olovke, a sada se to radi pomoću kompjutera, laptopa, odnosno elektronskih upitnika na kompjuteru. Svaki popisivač nosi sa sobom laptop na kompjuter. Kompjuter je povezan naravno sa centralnom bazom podataka. U memoriji se nalaze i svi potrebni programi oko kontrole unosa podataka i tako dalje. Dakle, to je nov način. Prvi put to primenjujemo u ovom popisu. Obuke će biti organizovane takođe i za instruktore i za popisivače. Traži se određeni nivo školske spreme, recimo za instruktore 4-godišnja srednja škola, za popisivače najmanje 3-godišnja srednja škola, izvesna računarska pismenost, jel da dodatno će biti obučeni oko procedura u popisu i kako se radi popis na terenu i tako dalje. Dakle, kampanja, ova PR kampanja će krenuti već negde od maja meseca. Obavestit ćemo građane Srbije o svemu o čemu se radi u popisu, kakva je to akcija, čemu služe ti podaci. To su podaci koji služe izrazito samo u statističke svrhe. I evo, to je sada u punom jeku, jel da, priprema za sprovođenje popisa u oktobru mesecu ove godine. Popis je u oktobru, a koliko traje obrada tih podataka? Kada ćemo imati te neke najnovije informacije, koliko nas je? Pa prvi rezultati, a to znači broj stanovnika po opštinama, gradovima, naseljima i tako dalje, to će biti za mesec dana posle obavljanja akcije popisa, znači negde u novembru mesecu već. A onda obrada celog programa publikovanja traje jedno 14 meseci, negde od aprila meseca 2023. pa tamo negde do juna meseca 2024. Hvala vam, gospodine Kovačeviću. Olja, Gorane, čuli ste, popis stanovnika ove godine će biti održan u oktobru 2020. On je zbog pandemije koronavirusa trebao da bude u 2021. godine, tačno 10 godina pre prethodnog popisa koji je održan 2011. godine. Studio. Tako je, Peđa, hvala na ovom uključenju, pa da nakon ovog popisa pričamo i o tim brojkama sa kojim si sada i pričao. Da vidimo koliko nas. Profesorom Kovačevićem, tako je. E da, nastavit ćemo naravno prelistavanje kurira, ali pre toga jedna informacija. Nakon one saobraćajne nesreće koja se dogodila u nedelju kod Ražnje u kojoj je poginuo vozač Branko Gogić, predsjednik Socijaldemokratske partije Srbije i bivši ministar Rasim Ljajić trenutno je smešten u jedinicu intenzivnog lečenja Kliničkog centra u Nišu i za sada je stabilno, ali će mu zbog povreda biti ponovljena dijagnostika. Prema rečima profesora doktora Zorana Perišića, direktora Kliničkog centra Niš, dijagnostika će biti ponovljena nakon 24 časa. Povodom toga, ovoga jutra uključit ćemo profesora doktora Zorana Perišića, nadamo se nešto nakon 9 časova. Tako da očekujte i to u 3. satu emisije. Upravo tako, a naredna tema je, Olja, šta smo rekli danas? Da, nastavit ćemo, dakle, prelistavanje kurira da. Povodom one teme koja je juče bila u Ivaninom izveštaju Crne Hronike. Da, nažalost, već smo izvestili da je zapravo na Brankovom mostu juče negde u ovo vreme devojka je pokušala samoubistvo skokom u Savu, ali ju je u toj nameri srećom sprečio taksista koji je zadržao do dolaska hitnih službi. 2 dana ranije Bojan Lazarov, srpski televizijski, glasovni i pozorišni glumac, počinio je samoubistvo skokom sa mosta na Adi na zemljanu površinu. Na mostu je zatečeno vozilo Opel Astra u kojem je nađeno i njegovo oproštajno pismo. Svaki 6. stanovnik u Srbiji ispunio je kriterijume za nekih od najčešćih psihijatrijskih poremećaja, a čak 80.000 ljudi više nego ranije tokom pandemije koronavirusa imalo je umerene depresivne smetnje, pokazalo je istraživanje o mentalnom zdravlju nacije u vreme pandemije. Rezultati kažu da oko čak 700.000 odraslih ispunjava kriterijume za neki od najčešćih psihijatrijskih poremećaja.
Takođe, podaci istraživanja kažu da je stepen depresije kod ljudi u vreme pandemije bio duplo veći u poređenju s rezultatima istraživanja iz 2013. godine. I naši gosti ovoga jutra su Aleksandra Dutina, specijalista psihijatrije Klinike za psihijatrijske bolesti, dr. Laza Lazarević. Dobro jutro, hvala. Dobro jutro. I Branislav Lečić, glumac. Dobro jutro, hvala. Dobro jutro. Dobro jutro. Gospodine Lečiću, ja bih voljela da razgovor krenemo od vas. Možda zbog ove poslednje vesti koju je pročitao i Goran, a to je da je Bojan Lazarov oduzeo sebi život nakon, kako pišu bar mediji, borbe sa depresijom. I onda kada čujemo takvu vest, onda čujemo i kolege koji kažu da ga će ga uvek pamtiti kao dobrog čoveka koji je uvek imao osmeh na licu i koji je očito tu depresiju krio. Kako gledate na ovu tragediju? Pa ne može da vas ne pogodi jedna takva činjenica da nekom koga srećete i ko se osmehuje i s kojim delite scensku sudbinu, znači analizirate ljudsku dušu na sceni, da tako jednostavno ode, ali ode na način koji je težak, bolan i uvek ostavlja jedan gorak ukus u ustima. Činjenica da je čovjek sebi oduzeo život, kao što znate, ja sam vernik i ja smatram da je to veliki greh, da je uopšte samoubistvo, bez obzira koliko jeste filozofska tema, da li je to hrabrost ili je to slabost, ali ja zaista mislim da je veliki greh, jer nam je Bog dao život i bilo bi prirodno da sve nevolje izdržimo do kraja. Depresija je ozbiljna bolest, ali niko od nas nije, bar mislim, nismo ga svi viđali tako često, ali taj krug koji je bio oko njega bi bilo dobro da je znao da je potrebna pomoć. Zato što čovjek u depresiji, možda je to ozbiljna bolest, ostaje nekako sam, kao da upadne u rupu i nestaje u tome i nema podršku. Ako nema tu podršku, tu pažnju, tu reč, mada evo sad nam je otišao i Dejan Mijač pa mi je svojevremeno ispričao jednu dosta važnu priču koju sam zapamtio na tu temu vezano za depresiju, jer je njegova ćerka se takođe kao mlada, lepa i uspešna ubila, što je bilo stvarno paradoksalno, jer je pred njom bio život u potpunosti i čovjek samo može da se začudi i zapanji kako je moguće da sad neko, još i školovana u Rimu, radila je estetiku i dizajn, i kad se to desilo, onda je dugo vremena bilo jako teško s njim komunicirati. Mislim sam iače, ne zato što se on u to zatvorio, nego prosto nije dopiralo, niko od nas se nije usudio da mu takne u tu ranu. Ali jednom se desilo kad smo radili Pseći valcer da je on sticam okolnosti, pošto smo bili vrlo bliski prijatelji, ja sam video da je nageo stvar na tu stranu i onda sam se usudio da ga pitam. A onda mi je on ispričao jednu stvar koja je strašno važna i za ovaj slučaj, a to je zatekao je posle smrti u njenoj sobi kasete, u to vreme su bile one kasete, gde se snimao, terapija je bila depresivca da govori o tome šta mu se dešava i da se na neki način ispoveda svaki dan. I on je počeo da sluša te kasete. I on mi je rekao da se posle 7 dana bukvalno bio na ivici da se ubije. Šta hoću da kažem? To je jedno takvo stanje svesti koje ne vidi izlaz. I onda da li su to životne okolnosti, da li je to gubljenje nekog oslonca i poverenja u sebe i onda odeš, ako nemaš ruku pomoći, ako nemaš pažnju, u pravom trenutku možeš da sklizneš eto tako i da napraviš onaj krajnje loš ishod. I tu želim i da vam kažem još jednu stvar. Mislim da je jako važno da čovjek baš zbog toga ima, bez obzira na nauku, na sve ono što ona pruža, mislim i na psihologiju i psihijatriju i na taj kontakt sa analiza tog ljudskog bića, pošto se ja bavim tim poslom, a to je analiza ljudske duše, ipak mislim da je strašno važno zadržati bar jednu tačku u svom biću, a to je ta vera o kojoj govorim. E pa dobro, sada pošto ste nam već dali ovakav uvod, da uključimo u razgovor i Aleksandru. Gospodin Lečić je sada rekao nešto što je meni privuklo pažnju, a to je da se jedan deo ljudi ne usuđuje da priđe toj bolnoj tački u čoveku i da počne da čačka dodatno po tome. Pa čak i kada vidimo da neko ima problem, ne pronalazimo pravi način, prave reči kako da pružimo pomoć. Stalno u ovakvim temama tražimo negde savete i vas, stručnjaka, ali možemo li to zaista primeniti negde u svakodnevnom životu da i kada vidimo da neko ima problem, probamo da mu pomognemo? Možemo, upravo što ste rekli. Ljudi često zaziru od toga da kada primete da se nešto dešava, da pitaju. Plaše se nekako da ako bi pokrenuli tu temu, da bi tog nekog dodatno nekako
povredili time. Međutim, upravo suprotno, ljudi koji se osjećaju, da kažem, depresivno, ljudi koji imaju neke psihičke tegobe o kojima im je teško da pričaju, zapravo negde čekaju da ih neko pita, da ih pita kako si, da zapravo imaju priliku da ispričaju, da se negde olakšaju i da podele to kako se osjećaju sa nekim. Jer upravo taj trenutak kada se to nešto što mi osjećamo, što nosimo u sebi, podeli, ono negde, da kažem, osoba doživi neko olakšanje. To mi možemo da kažemo sada i kroz sve ove akcije koje je prethodnih godina klinika Laza Lazarević preduzela u cilju prevencije suicida. Već nekoliko godina unazad mi imamo otvorenu liniju 0800-309-309. Upravo, dakle, to je SOS linija za prevenciju samoubistva gde preko 15.000 ljudi se javilo i upravo to je linija koja je otvorena za trenutak u krizi. Dakle, prosto javi se neki trenutak kada osoba nekada, zato što zaista ima neku psihijatrijsku bolest, ali s druge strane nije suicid uvek, odnosno samoubistvo uvek povezano sa psihičkom bolešću, u nekim drugim teškim situacijama razmišlja da tako nešto uradi. I upravo je to taj neki trenutak važan da ona ima kome da se obrati i kome da se javi. Sad ste pomenuli ovaj slučaj ove devojke koja je htela da skoči. Juče, da, u ovo vreme sa Brankovog mosta. Ono što je takođe klinika i preduzela kao još jednu od akcija, jesu bilbordi upravo u blizini tih mostova i tački gde ljudi razmišljaju tako nešto da urade, bilbordi sa ovim protelefonskim brojem koje svaka osoba može da pozove. Što se tiče, da kažem, ako u okruženju imamo ljude koji nam deluju depresivno, za koje nas je nekako strah, ne trebamo da se plašimo da ih pitamo, jer to pitanje kako si, da ne razmišljaš tako nešto da uradiš, ne povećava mogućnost i procenat, da kažem, samoubistva, odnosno mogućnost da osoba izvrši suicid, već naprotiv. Tako da uvek kada nešto, kada vidimo da nekom našem bližnjem nije loše, kogoda je u pitanju, trebamo da pitamo i da razgovaramo. Ali to je kada vidimo, da. A kada ne vidimo... Upravo sam to, da. I kada je reč, evo kao što sam i ja ovde pročitala, kolege će pamtiti Lazarova po dobrom raspoloženju, po osmehu na licu. I kada pričamo, nije prvi slučaj da imamo, nažalost, glumca koji je izvršio samoubistvo, te vesti su nam stizale i iz Holivuda. Uglavnom su to komičari koji na izgled ne odaju takav utisak. Jel možemo to da ne primetimo? I da onda... Možda mi sa strane koji smo... da kažem, čoveka vidjeli samo na filmu, mi to ne možemo da primetimo. Ali svakako oni koji žive sa njim mogu da primete te neke, čak i da osoba ne priča o tome, te neke fine promene u raspoloženju, u načinu. Da se povuče. Da. I ono što je isto važno, sad ne znam konkretno za ovaj slučaj, prevencija samoubistva, najveća prevencija je zapravo u lečenju psihijatrijskih bolesti. Jer u preko 90% slučajeva samoubistvo jeste povezano sa nekom, da kažem, dijagnozom. Da li je to u pitanju bolest zavisnosti, najčešće alkoholizam, da li je to u pitanju depresija, granični poremećaj ličnosti, šizofrenija. Ali upravo pravovremeno reagovanje u tom smislu, uključivanje farmakoterapije, razgovor, psihoterapija, sve to negde, da kažem, smanjuje mogućnost da osoba dođe do toga. Mislim da je važno i da napomenem da, obzirom da smo zaista u prethodnih par godina dosta radili na tome, broj samoubistva u Srbiji 2017. godine je bio 1015. Za 2020. godinu broj je 895. Ipak je broj smanjen, znači ne povećava se broj i negde možda ovo sve što mi radimo i način na koji pričamo o tome doprinosi ipak da se smanji broj samoubistava. Iako je u ovoj temi zapravo teško pričati o brojevima, zapravo jedan slučaj je nažalost tragičan, ali ono što smo se svi složili je da je zapravo razgovor najbolji lek. Sada, da li čujemo dovoljno prijatelja? Konkretno, gospodin Lečić, vi ste rekli da niste primetili u slučaju Bojana tu neku depresiju, ali zasigurno ste pričali sa kolegama posle ovog tragičnog slučaja. Da li je neko
možda primetio u njegovom slučaju tu neku depresiju, da se povukao, da je nešto što je moglo da nagovesti ovakav jeziv kraj? Pa da, da. Znate, ovaj život je nametnuo takav tempo i tako je u pitanju prebačena pažnja na opstanak, na borbu za egzistenciju, da ljudi, a i postoje naravno i osobenosti svake ličnosti, tako da je vrlo teško biti u situaciji da budeš sa svakim, pa čak i svoje branše, bez obzira koliko si blizak sa čovjekom. To su sticaje okolnosti da se desi, da imaš šansu da to saznaš. Ali sam saznao posle da je bio u ozbiljnom škripcu i što se tiče nekih psihičkih stvari, a i nekih konkretnih životnih stvari, da li je u pitanju bila i kocka i dugovi, ja to sad detaljno ne znam, ali potpuno je svejedno kako čovjek i na koji način upadne u taj prostor depresije, taj ponor ili taj vrtlog u kome gubi poverenje u život i nalazi rešenje u odluci da zakorači u ono drugo. Ja ću vam dati moj primjer. Meni se desilo nešto strašno u životu, a to je da me neko anatemisao da sam siledžija. I za to vreme čekanja, pošto sam ja čovjek koji veruje u činjenice i u istinu, a ne u utiske i u odraze istine, onda sam bio u situaciji da hodam po ivici koju baš sad pominjem ovde. Zato sam i pristao da dođem kod vas u emisiju, zato što sam prošetao ivicom smisla i besmisla. I bilo je jako lako da se padne u besmisao. Jako lako. Jeste pomišljali na ovakav neki korak? Da sad kažem da sam pomišljao, jesam. Jer treba pričati, upravo rekli smo da razgovor... Treba pričati zato što svaka definicija ili svaka objava unutrašnjeg sveta spašava i druge, a ne samo tebe. I zato je jako bitno progovoriti. Ali da nisam imao oslonca u Bogu, da nisam čovjek koji duboko veruje. Znate, nije vernik samo čovjek koji odlazi u crkvu. To je pitanje principa života. Ja kažem sebi, šta je vera? Vera je to da ustaneš ujutru i imaš veru da taj dan ima smisla, da prosto ti hoćeš da ostaviš neki odraz sebe u vremenu i prostoru koji se zove danas. A da čovjek nema veru u to, ne bi ustao. Znači, vera je život. Vera je sam princip života. I čak i kad ne znamo odgovore, da li smo i odakle smo i gde ćemo otići. To je nešto što je saveznik, to je psihijatar u vama, to je vaš brat, sestra, neko ko je tu sa vama. I taj razgovor bića sa tim, psihijatrom, uslovno rečeno, spašava dušu. I od najtežih trenutaka, kada ne govorimo o tome da preslišavanje sobstvenog bića mora da bude toliko duboko i iskreno da se sretneš i sa onim sobom koji možda ne voliš. Ali to je kod vas, glumaca, nekako možda i najizraženiji. U prethodnom odgovoru ste pričali o tome da morate da ogolite dušu zarad potrebe neke uloge i onda se pitamo da li je možda i gluma kao profesija zapravo zbog svoje težine posla jedan nezgodan poligon za ljude koji izgube i samopouzdanje i sigurnost i koji treba da se liše svih tih nekih osjećaja u toku pripreme za jednu ulogu. Govorite tačno. Glumac je istražitelj ljudske duše i naravno da ide u rudnik ljudske duše i tu može da sretne mnogo što šta. Mnogo, kao što su se ovi rudari stradali, su se pojavio metan. Ne znaš ti šta te čeka, ali ta činjenica da imaš hrabrost da u to zaroniš mora biti pod nekom zaštitom. Jer opasno je. Prosto možeš i sam da izgubiš poverenje u sebe, poverenje u život i da se takve stvari dese. Zato mora da postoji jedna viša sila i da mi negde smestimo u sebe. Da li je to bog nauke, da li je to bilo kakav bog. Mislim, to ljudi teško shvataju jer smo suviše dvodimenzionalni. Nije nam se razvila treća dimenzija da shvatimo da je ime Boga nevažno. To je isti princip. Samo da imamo poverenja u nekog ko može da nam u teškim trenucima bude tu i da možemo da razgovaramo i da shvatimo da taj život koji smo dobili ima neki smisao, pa čak i sa ranama i bolovima koje smo preživjeli, baš gledajući oči u oči zlu koje dolazi pred nas. Jasno. Jasno, evo možda, da, s obzirom da smo poslali jasnu poruku i za kraj da jednostavno ponovimo broj telefona koji je zaista od dragocene važnosti
za sve one koji možda pomišljaju na put koji je krenuo Bojan? Da, broj SOS linije za prevenciju samoubistva je 0800-309-309, opcija 1, 24 časa, svako može da pozove, da potraži pomoć ili prosto ako oseti potrebu da razgovara zbog svega onoga što ga muči, uvek može da se javi. I mogu da kažem još jednu stvar? Izvolite. Koja bi možda mogla da bude i na neki način pomoć, poruka. Kada je bila prva korona, kada je počela korona, ja sam se sa svojom decom izolovao u svoju kuću u Ritopeku i tamo sam imao priliku da se sretnem sa svojom samoću. I nekima to nije bilo prijatno iskustvo koje su desilo. O tome upravo sam to hteo da kažem. Ja sam osetio veliko ispunjenje i dar što sam bio u situaciji da budem sa svojom decom i što sam mogao s njima da razgovaram, jer stalno život krade vreme i nemaš mogućnost da se posvetiš, da ozbiljno dožive i deca tvoje pitanje, a i ti njihovo. I to mi je bilo strašno ispunjavajuće i osjećao sam se nekako prvi put posle drugog vremena zato što se život zaustavio ispunjen njime. Paradoks. Kao što sam takođe uočio jednu vrlo važnu stvar koja je pomoć i depresivnim ljudima, a to je kad ostanete sami i kad vidite tu prazninu u vama, ako osetite da je to praznina, da to zveči, da imate strah, da jednostavno pružate ruku ka nečemu i nekome, to je znak, alarm. Jer ja kad sam ostao sam, ja sam bio ispunjen. Meni je bilo muzika unutra, ja sam bio gladan i radostan što mi je data okolnost da čujem i da čitam knjige koje volim i da razmišljam i da delim emociju sa nekim koga volim. To je nešto što danas jeste zaista ozbiljan problem. I divan je znak da je opao broj onih koji se odlučuju na samoubistvo, ali mislim da je mnogo važno da shvatimo da smo jedni drugima saveznici, da moramo jedni drugima da pomognemo i da ozbiljno shvatimo nečije pozive. Ako ništa, ono bar da protumačimo da nekom trebamo udati. Ali ovu tišinu o kojoj pričate zapravo da možda iskoristimo da poslušamo sami sebe, jer nije ipak... Pa da vidimo šta to čujemo zapravo. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu za ovaj vrlo važan razgovor. A sada ćemo ponovo da uključimo našu Ivanu Jovanović. Ivana, nadam se da nemaš novosti kao što nisi imala ni u prvom satu redakcije za divno čudo kada pričamo o Crnoj hronici. Dobro jutro, pa kako se uzme? Ja ću se samo nadovezati na Jeleninu prognozu. Jeste toplo i u Beogradu i nema saobraćenih gužvi, ali nekako smo uvek navikli, bez obzira da li je kiša ili lepo vreme, navikli smo na različite ispade vozača u Beogradu, pa se tako juče u toku dana pojavio snimak na društvenim mrežama, to su objavili gotovo svi beogradski mediji, jednog bahatog vozača i čak su ga nazvali šampionom bahatosti, jer je vozio u suprotnom smeru na autoputu kada je shvatio šta je uradio. On je auto provozao između dva izlaza sa autoputa i nekako je uspeo da izađe iz tog svog problema. Zaista, taj snimak je obišao sve društvene mreže i svi smo bili svedoci kada smo videli taj snimak koliko je čudna ova situacija. Na svu sreću izbegnuta je velika tragedija, iako je bio saobraćajni špic, dakle, veoma čudna situacija. Takođe, juče se desio jedan lančani sudar na autoputu kod Zmajeve pumpe u kojem su učestvovala četiri vozila i to u pravcu ka gradu. Takođe, u sred saobraćajne špice, na svu sreću izbegnuta je velika tragedija i policija je vrlo brzo izašla na lice mesta. Kada već pričamo o saobraćaju, ovde na Novom Beogradu nema gužvi, špic taj jutarnji je prošao i nadamo se da će tako ostati do recimo onog prvog špica oko 16 sati. Za ovo uključenje toliko, ali ostajemo u domenu hronike i dalje. Hvala Ivana na ovom uključenju. Mi nastavljamo predstavanje Kurira, znate već da se u ovom trećem satu bavimo i Ukrajinom. Samo ću još jedan podsjetnik dodati. Najavili smo u drugom satu da ćemo negde oko 9 časova uključiti profesora doktora Perišića iz Kliničkog centra Niš povodom stanja Rasima Ljajića. Trenutno, kako nam javljaju, je velika gužva u Kliničkom centru Niš i doktor Perišić ima posla, tako da ćemo pokušati njegovo uključenje u toku sutrašnjeg jutarnjeg programa. A sada ćemo nastaviti prelistavanje Kurira i, dakle, bavimo se ratom u Ukrajini. Krš,
Tom rečju je američki predsjednik Joseph Biden opisao vrednost rublje na početku sukoba u Ukrajini, kada je jedan američki dolar vredeo 129 jedinica ruske nacionalne valute. A juče je jedan američki dolar na početku berzanske trgovine u Moskvi mijenjan za 75 rubalja. Istovremeno, jedan euro košta je 81 rublju, što je najniža vrednost valute monetarne unije Evropske unije u odnosu na rublju od 27. oktobra prošle godine. U međuvremenu, Ukrajina je zabranila kompletan uvoz iz Rusije, koja je bila jedan od njenih ključnih trgovinskih partnera pre rata sa godišnjim uvozom vrednim oko 6 milijardi dolara i pozvala druge zemlje da isprate tu odluku i uvedu oštrije ekonomske sankcije Moskvi. Ruski ministar odbrane objavio je da su ruski komandosi u Ukrajini ubili komandanta neonacističke grupe Desni sektor Tarasa Bobanića. Zvanična Moskva optužuje Bobanića za smrt stotina civila u istočnoj Ukrajini tokom sukoba u tom regionu 2014. godine. Ruska vojska likvidirala je, kako tvrdi, Bobanića 5 km južno od grada Izium u regionu Harkov. Ruski ministar odbrane nije pružio više detalja, ali je desni sektor putem društvenih mreža objavio da je Bobanić zaista ubijen i to u petak u blizini Izijuma, a u svojim izveštajima nazvali su ga legendarnim nacionalistom. O vojnim delovanjima Rusije u Ukrajini, ekonomskim prilikama koje su podigle cenu rublje i operacijama u prethodna 24 sata, opširnije sa gostima u studiju. Da, a naši gosti u studiju su profesor dr. Mitar Kovač, general major u penziji. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. I profesor dr. Svetislav Lutovac. Dobro jutro. Dobro jutro. Hajde da krenemo prvo od analize ovog 48. dana, je li tako? Dakle, šta se sve dešavalo i u prethodnih 48 dana. Najnovija ruska ofanziva u regionu Donbas na istoku Ukrajine, kažu, već je počela i to je izjavio ukrajinski zvaničnik. U ovim napadima, barem ono što je sudeći prema pisanju medijima, i dalje se koristi oružje koje je daleko ispred ukrajinske odbrane. Šta je cilj takve borbe prema vašem mišljenju u ovih 48 dana? Pa vidim da se na medijima broje dani, broje mjeseci. Bojim se da se ne budu brojale i godine. Ne može se razumjeti ovaj kontekst sukoba ako se ne pođe od globalnog konteksta kako je do njega došlo. Naime, radi se zaista o globalnom sukobu, a mi govorimo samo o vojnoj njegovoj dimenziji. Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija su nosioci strategije globalnog nastupa prema Rusiji. I taj sukob, možemo reći slobodno, da se odvija u procesu hibridne agresije na Rusku federaciju, a pokušava se sve svesti na vojnu dimenziju takozvane invazije Rusije na Ukrajinu. To je ta inverzija koja se gleda sa medijskog aspekta i ako se ne razume ova dimenzija sankcija, diplomatskog nastupa, izolacionizma Rusije, rusofobije koja se razvija u Evropi, militarizacije Evropske unije i njenog podvođenja pod sistem NATO-a, vidimo i kroz davanje oružja, kroz donacije i u novcu i svemu drugom, kada se zastupa ta totalna dimenzija izolacije Rusije na evropskom kontinentu, takozvane izgradnje gvozdene zavese, sve je to nesrećna jedna perspektiva koja se nudi Evropi. Ovaj dan ne znači puno u odnosu na prethodni i neće završiti ovaj sukob sve dok Zapad gleda na povoljno vojno rešenje za NATO, za Ameriku, za Britaniju, dok u ovom sukobu traži da Rusija bude poražena. Rusija to sebi ne može dozvoliti radi svoje budućnosti, inače bi nestala kao jedinstvena država. A može li trajanjem ovog sukoba na kraju biti iscrpljena? Dakle, ako smo negde na početku pričali da ovo trebalo da bude kratkotrajna vojna operacija, a sada vidimo da traje već više od mjesec dana, idemo ka kraju drugog mjeseca, da li onda zapravo se ide na iscrpljenje Rusije na ovaj način? Pa to je projekcija Zapada, prvo da će to biti kao blitzkrieg Rusije, što Rusija nikad nije u svojim postavkama ni imala, a sada kada već rat traje dalje i kada je propao taj njihov medijski spin o blitzkriegu, mislim da sada po izjavama čelnika Ukrajine govori se o dugotrajnom i iscrpljujućem ratu koji želi da se uvuče Rusija, da se diskredituje i da bude izolovana. Rusija koliko god bude mogla, ona će se truditi da ovaj rat završi u svoju korist,
da ostane kao globalna sila, da ne ponizi ukrajinski narod i da, naravno, zadrži geostrateške teritorije u funkciji zaštite ruskog naroda na istoku i jugoistoku. I mislim da iz ovog rata Ukrajina neće izaći kao što je bila, da će biti na neki način podeljena zemlja i udaljena i od Crnog mora, naravno i od Azovskog mora. A odoleva li je Rusija sankcijama? Sada je profesor Lutovac, kada i Olja je najavila u samoj najavi, pomenula je rublju. Čuli smo i od naše koleginice Marije Čanković u prilogu koliko se rublja zapravo oporavila od onih prvih dana kada je zapravo bila na udaru. Da li je to znak da onda ruska ekonomija, ekonomija iz Rusije, odoleva sankcijama čitavog sveta, maltene? Pa sigurno da odoljeva. Ja sada, naravno, to je više pitanje za ekonomiste, ali ja bih rekao da ona takođe ima alternativno tržište. Ta alternativna tržišta je istočna tržišta. Mm-hmm. Znači, ovo što Evropa sada radi pod pritiskom Amerike i Engleske, samo na svojoj šteti, da. Radi na svojoj šteti. I te, da kažem, posledice se veoma brzo osjetiti. Vidite, ova sada setva za ovu godinu na teritoriji Ukrajine je propala. I vjerujte mi da će od jeseni već biti veoma, veoma kritično po pitanju Evrope. Mm-hmm. Da će se to tek odraziti. Jeste. Dobro, evo sada kada već pričamo o ekonomiji, ne moramo mnogo da se zadržavamo na tome, ali kada pričamo o tome da sukob može biti dug i razvučen, videli smo i najave direktora globalnog makroistraživanja pri Oxford Economicsu, Bena Maya, koji kaže da će rat smanjiti globalni rast za oko 0,2% ove godine. Koliko mislite sada, dotakli smo se Evrope kada je reč o ovim sankcijama i rekli ste da to mnogo više utiče na nju, ali čitav svet jeste ugrožen zapravo ovim sankcijama, pa čak možda i države koje nisu uvele sankcije Rusije, dakle, uključujući i nas. Kako sliku sveta vidite nakon ovog sukoba jednog dana kada se sve ovo završi? Pa mislim, prvenstveno, evo, gledajući na svu situaciju, da bi Evropa morala malo da se dozove pameti. Da se jednostavno prilagodi ovim uslovima, da se razmišlja o ekonomiji, o budućnosti, da rat nije jedina opcija koju postrekavaju iz dana u dan sve više i više. Čak i evo, vidimo prije neki dan gospodin Giuseppe Borrell, Fontelles je izjavio, on je Španac, inače visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku, izjavio da se ovo mora riješiti na bojnom polju. Pa ako je to rešenje na bojnom polju, zašto on kao Španac ne riješi to u Kataloniji i Baski probleme, etničke probleme i probleme koji su, jeste. Mislim da vam kažem, mislim da... Potpiruju se te strasti dodatno. To je dolivanje ulje na vatru. Mislim da je jedino rešenje, iskreno mislim da je jedino rešenje sjedanje i pregovori ništa treće. A koga vidite sada kao možda glavnog moderatora tih pregovora? Evo sada se uključio i austrijski kancelar i negde kao možda jedinu trenutno neutralnu zaista državu Austriju vide mogućnost da oni posreduju u tom razgovoru. Kako mislim to da bi tu trebala da bude ključna Njemačka, koliko bude mogla da odoliva pritiscima Amerike i Engleske. Također mislim i Francuzi bi mogli uzeti učešće, vidim i signale Makrona prema Putinu. Tako da ova retorika uopšte ne ide u prilog nikakvom rešavanju spora. Ja bih posebno istakao da mi se bavimo samo posledicama sada. Evo vidimo, ove sve rasprave se bave posledicama ovog sukoba. Niko ne pominje uzroke. Mislim da je to rešenje. Da javnost sazna koji su uzroci ovog sukoba. I vidite, ako istorijski malo bliže gledamo, ko polaže kakvo pravo na taj dio, istočni dio Ukrajine i sami Krim. Ako uzmemo malo to ozbiljnije da razmatramo, da ćemo da vidimo da je to potpuno legitimno nacionalno pravo i nacionalni interes Ruske federacije da zaštiti svoju državu. Zašto je američki su interesi svuda po Bliskom istoku, su nacionalni interesi, a Rusiji na samim vratima nije interes. Ali evo, to se osporava i od strane Amerike i od strane Rusije. Naravno, osporava se Rusiji, ali koliko je sada bitna ovde, sve češće se i to glasno priča o čečenskom lideru, Ramzanu Kadirovu, koliko je njegova uloga bitna u čitavom ovom ratu, jer kao što njegova poslednja izjava govori i kaže, ruske snage krenuće u ofanzivu i to ne samo na oklopljenu luku Mariupolj, već i na Kijev i druge ukrajinske gradove. Dakle, to je jedna od poslednjih izjava Kadirova. Kakvu ulogu on u ovom ratu ima? Pa njegove snage su
limitirana i brojem ljudi, i zonom i objektima dejstva, tako da ne treba mu pridavati strateški karakter. Biće onako kako kaže vrh ruske vlasti. Oni su primjer jedne u dobroj meri uređene zemlje kada su iz reda neprijatelja prevedeni u saveznike ruskog naroda. I ne bi se bavio posebno njihovom izjavom. Dakle, on neće odrediti sigurno u kom pravcu će ići ciljevi rata sa ruske strane. Nagađati je za sada kako će to biti. Kada Rusija kaže da je ostvarila svoje strateške cilje, ako na to ne pristane ukrajinska strana i pored gubitaka, što je izvesno da će tako biti pod pritiskom Amerike, onda nije isključeno da ponovo testira svoje ciljeve Rusija i da nastavi dalje dejstva do konačnog sloma bilo kakve vojne moći Ukrajine. Dakle, taj tok rata, da li će Rusija ići više na zapad od Dnjepra ili nekih prostora gdje je ruski narod, zavisi u većoj meri od Ukrajine. Da se pita ukrajinski narod i vrh vlasti ukrajinske države, verujem da bi ovaj rat bio kratkotrajan, da posle prvih dana rata sa dobrom voljom bi Ukrajinci ušli u sukob, jer svaki dan rata donosi njima ogromnu nesreću, donosi i Rusima, ali donosi posebno njima. Jednima i drugima, da. Jeste, ali vidimo kad Zelenski sad pristaje na to da će da razgovara posle bitke u Donbasu, to je jedna neodgovornost kao vojnik Ježince, gubitaka tih mladih duša i s jedne i s druge strane. Ali šta nam poručuje Zelenski sada isto jednom od posljednjih izjava, je rekao da neće odstupiti i neće dati ni jedan deo ukrajinske teritorije. Imali onda tu mesto za pregovore i dijalog? Pa prvo, on nije legitiman pred svojim narodom. Sigurno narod ne želi ono što on priča. Zelenski jeste zvučnik Velike Britanije i Sjedinjenih Američkih Država i to će biti do njegovog kraja na vlasti, odnosno dok javno istupa u ime te vlasti. I to se samo tako može tumačiti. Zelenski nije nacionalna figura, on je nažalost u ovom ratu sada medijski promovisan od strane zapadnih medija kao jedan državnik koji treba da učestvuje u pregovorima. Ovo nije sukob Ukrajine i Rusije, niti ukrajinskog i ruskog naroda, ovo je globalni rat Amerike i Rusije. E, dobro, onda ja bih i vas pitala negde slično pitanje. Kako ste uopšte videli ovih 48 dana Zelenskog? On je skinuo svoje odelo, obukao te maslinasto zelene nijanse i na neki način se predstavlja kao da aktivno učestvuje u ovom ratu, ali je imao kontradiktorne izjave prethodnih svih ovih dana. Jedan dan kaže jedno, drugi dan kaže nešto sasvim drugo. Pa jeste tipično za njega, kao što smo mogli vidjeti, tipično za njega. Zavisi vjerojatno od telefonskog razgovora u toku dana i ta njegova razmišljanja kontradiktorna upravo kao što ste naveli. Očigledno se radi... Mislite li da Putin ima nameru da sedne sa njim za sto? Pa mislim da za sada da nema i da to nije za Putina kompetentna sagovornik. Upravo zbog toga što je iz dana u dan svaki njegov komentar kontradiktoran. A kada vidimo procenu bivšeg zamenika ministra odbrane Sjedinjenih Američkih Država koji kaže rat će biti odlučen u naredne 3 nedelje, pa onda pročitamo također pisanja medija koje kažu da se sve to može završiti 9. maja, baš za dan pobede. Jel vidite negde tu mogućnost? Vidite, to i ruski stratezi također govore da se taj rat može riješiti u roku 2-3 nedelje. Što podrazumijeva da ofanziva sada otprilike radi se od nekih 90 do 100 hiljada vojnika koji su okruženi ukrajinskih vojnika i koji vjerovatno će doživjeti debakl veoma brzo, pošto se radi o veoma kvalitetnom i jakom naoružanju ruske vojske. Međutim, ono što mi možemo sada da sigurno uočimo ovako iz pisanja i medija i ovih informacija koje imamo, radi se o tome da Rusija ne želi što manje civilnih žrtava. I sve ovo sada izgleda, možda vidim i komentare raznih analitičara da kao ruska vojska doživljava poraz u smislu da ne može dalje da napreduje. Međutim, sigurno se radi o tome, nego se izbjegavaju civilne žrtve. Rusija ne želi da postane, da bude ukrivljena u stvari tim manipulacijama. Da vam kažem, ona je zatvorila kompletnu infrastrukturu Ukrajine. I jednostavno samo je pitanje dana kada će neko digne bilo u zastavu i vidite što se radi u Mariupolju. Oni su sada skriveni su u onih katakombama, bukvalno željezara, ovih čeličana
Azov Maš i Azov stil. I ne samo u Mariupolju, nego i u ostalim gradovima. Ali ja bih iskoristio, profesore, ovaj trenutak i da pozdravimo i da dobro jutro poželimo gospodinu Nebojši Atanackovići, predsedavajući socijalno-ekonomskog saveta. Dobro jutro, prevashodno. Dotakli smo se malo čas ekonomije i konstatovali smo zapravo te informacije što stižu sa samog istoka da se ruska rublja oporavila nakon onih prvih udara s početka rata, ali koliko to znači da Rusija odoleva sankcijama i koliko uopšte sankcije sada znači Evropi, ako znamo i ovaj podatak. Poljska uvozi više od polovine celokupnog goriva iz Rusije, dok Turska uvozi više od trećine i tako dalje. Ja sam već ovaj komentarisao do sada ovu situaciju. Sigurno će velike štete imati najviše Ukrajina, a onda posle toga Rusija i Evropa. Znači, to nikako ne može da ne ostavi ozbiljne ekonomske posledice. Rusija je sigurno planirala ovakav razvoj u smislu embarga, u smislu ovih problema koje ima na tržištu Europske unije. Međutim, sigurno je isto tako s druge strane planirala da Evropa ne može da preseče snabdevanje energentima, a s druge strane sigurno ima sad izvor mogućnosti daljeg izvoza ka Kini. Za Kinu je pre toga već napravljen gasovod i tako. Tako da mislim da u svom slučaju će biti šteta ekonomska, ali pitanje je u kojoj meri. Što se tiče rublje, ona najbolje pokazuje da praktično je pronađen izvor da ne prestane taj izvoz energenata. Ono se vratilo na nivo pre rata. Da, dobro, to su bile neke druge unutar bankarske transakcije i tako dalje, koje su pomogle tome. Pa jesu li onda sankcije u ovom trenutku obesmišljene i kako bude trajao sukob, šta će se dešavati sa smislom sankcija, u ekonomskom smislu? Pa mislim da, kako je rekao, opet gubitke će imati Evropa, koliko je Rusija, a pobednik toga u ekonomskom smislu će biti Sjedinjene Američke Države. Jer one praktično su iskoristili drugi svjetski rat da značajno odskoče ekonomski odnosno na ceo svet, dok je Evropa bila u ruševinama, Amerika je imala Hollywood i automobile od 6,5 metara i tako dalje i tako dalje. Tako da i ovog puta Amerika praktično ratuje istovremeno je u problemu Evropa i sigurno Ukrajina. Tako da ja pretpostavljam da će Amerika da ratuje do poslednjeg Ukrajinca. Da li nam, evo, generale, to možda i donosi jasnu poruku Amerike, s obzirom da znamo iskustvo kako je bilo u Drugom svjetskom ratu i činjenica da Biden svoje greške i svoje loše poteze opravdava potezima tokom ovog rata? Od Drugog svjetskog rata Sjedinjene Američke Države žele da kontrolišu Evropu. To su učinile sve i kroz formiranje Evropske unije i da je udalje od Rusije, resursa Rusije. I Rusija im je, odnosno tada Sovjetski savez, bila rak rana čak od njihovih glasnogovornika pri osnivanju CIA i saradnje sa nemačkim nacistima. Javljala se ideja da u budućnosti treba uništiti ne samo Varšavski ugovor i Sovjetski savez, nego i Rusku federaciju. Nažalost, prisustvujemo tom trećem činu i zato sam ovo i nazvao hibridnom agresijom Amerike i njenih satelita na Rusiju, a ne ovo što se inverzno u medijima prikazuje neka invazija Rusije na Ukrajinu. Rusija je bila primorana na ovakvu operaciju ili, da kažem, da reaguje vojno u ovoj ukrajinskoj krizi kako bi zaštitila nacionalne interese. Mislim da nema sreće u Evropi, ni Evropljanima, ni Rusima, dok se ne ukine ta gvozdena zavesa, dok se Britanci i Amerikanci ne potisnu iz Evrope i da se ostvari saradnja suverenih država. I to je taj koncept suverenizma koji je suprotstavljen globalizmu. I ovo jeste sada rat između globalista i suverenista. Ideje u Evropi, protesti građana, verujem da će uočiti pravog krivca za svoj pad standarda i da će uticati na svoje vlasti, garniture, da se desi jedna nova strategija, da se vrate svojim izvornim interesima i da se
suprotstave tutorstvu Amerike i Velike Britanije. A da li ste sada stekli utisak, zapravo kakav je vaš utisak kada je reč o tome, da li je Amerika iskoristila ovaj sukob da ojača svoj uticaj na tlu Evrope ili je zapravo ga oslabila? Jer u prvom onom naletu jedan veći deo tih zapadnih evropskih zemalja je stao na stranu Amerike i svi su rekli da to nešto na što Putin nije računao prilikom ulaska u ovaj sukob. A sada kako vreme odmiče, da li vidite veće razmirice između Amerike i Evrope? Pa one se već naslučuju. Te se posledice naslučuju, tek slijede te posledice. Amerika uvijek, evo ko što je general prije istakao, to je sukob globalista i suverenista. Znači, radi se o jednom unipolarnom svijetu koji se gradi unipolarni svijet i jedan policajac koji će da određuje stepeni nivo demokratije na globalnom nivou. Što uopšte nije primjereno za ovaj nivo, za ovaj nivo, civilizacijski nivo. Mislim da evo vidim da su se skoro oglasili zemlje OPEC koje u proizvodnji nafte da oni ne mogu da postignu taj željeni efekat koji je Amerika planirala, tako da ostaje... Evropa zapravo ni nema alternativu. Jeste, ona mora da se osloni na Rusiju tako, u tom smislu. Tako da kažem, tek će se te posljedice osjetiti veoma brzo. Ukrajina vraćena, ja sam rekao, isto tako sam prije nekoliko gostovanja, da je Ukrajina vraćena 30 godina unazad. I sada će to stanje Ukrajine, tako kako i da se prekine rat, to stanje Ukrajine će iskoristiti globalistički manipulatori i dovesti je u jedan zavisan položaj. To bi trebalo neko da osjeti iz vodeće strukture Ukrajine, što misli da će veoma brzo doći do takvih refleksija, jer ovo stanje ovako je neodrživo u Ukrajini. Upravo tako, neodrživo u svakom smislu te reči, ali evo u skladu sa tim se oglasila i Svetska banka, gospodina Tanacković, ona ocenjuje da ukrajinska ekonomija ove godine će se smanjiti za čak 45% kao rezultat ovog sukoba sa Rusijom. To je potpuno realno, da. I jednostavno to što će ukrajinska ekonomija da značajno opadne, osjetit će i Evropa. Zato što Ukrajina je velika žitnica, isto tako vjerojatno će Rusija imati određen pad u poljoprivrednoj proizvodnji. Oni su proizvođači veštačkog đubriva, iz tog razloga je đubrivo toliko i poskupelo. I jednostavno, kako rekao, već je inflacija pre ovog sukoba u Evropi bila veća nego što je to bila možda od Drugog svjetskog rata. Tako da će ta inflacija i dalje da nastavi. A ovaj ubrzani hod ka Evropskoj uniji, kada je reč o Ukrajini, da li nekako može da kompenzuje te posledice koje će nastati? Ili je to sada trenutno samo neki privid da se uopšte ide ka Evropskoj uniji zbog ovog sukoba? Da vam kažem, Evropska unija, ako bi primila Ukrajinu, ona bi pogazila sve svoje principe oko toga ko treba da bude član Evropske unije i tako dalje. Da, to je tačno. Ali u principu je to, čini mi se, na dugom štapu. Verovatno će Evropska unija, na neki način države Evropske unije, možda i pojedinačno, a možda i skupno, da ekonomski pomognu Ukrajinu u daljem oporavku i slično, optužujući Rusiju i pokušavajući da prebaci taj teret oporavka i na ruske troškove. Međutim, mislim da je veliko pitanje. Ja smatram da neće u dogledno vreme da Ukrajina postane član Evropske unije. I kako onda samo vidite odnose Rusije i Ukrajine u tom nekom narednom periodu kada se sve ovo završi u ekonomskom smislu? Ako je Ukrajina zapravo pratila rast Rusije i zapravo je bila na jednom boljem nivou prethodnih godina, sada kada ima ovakav nagli pad, kako se to onda može odraziti i na njihove ekonomske odnose, dakle na tu saradnju Rusije i Ukrajine u nekom narednom periodu? Pa ona u svakom slučaju neće da još za izvesno vreme, značajno dugo vreme, da se ponovo uspostavi. Znate, recimo, već ranije su postale, bile varnice. U ostalom, pravljenje Severnog toka 1, pa onda 2, i u stvari bilo već to najbolji dokaz da su poremećeni odnosi između Ukrajine i Rusije. Inače, nije imalo nikakve potrebe da se već tokovi ovoga gasa
premeste na neku drugu stranu. Ako toga je interesantno, znate, recimo sada, kad bi se čovek ovako pitao iz kog razloga su Amerikanci toliko sprečavali nastajanje Severnog toka 2. Znate, recimo, kad čovek pogleda, pa to je na drugoj, sasvim drugom kontinentu, to nema nikakve veze. Šta se sad mene tiče, da li će neko u svojoj kući nešto da napravi? Jel? Međutim, to je bilo vrlo sebično iz razloga što su želeli da plasiraju svoju stišćeni gas, jel, koje su prevozili i koga već prodaju u velikoj meri u Aziji. Ali su želeli da to nametnu Evropi, a nikako nisu mogli cenovno da se uklope u cenu koliko Evropa plaća ruski gas prema ceni koliko bi trebalo da košta to dovoženje preko okeana. I onda negde dakle, iz ovog sukoba dakle možemo bilo, da čitamo ne damo, i da je ne damo problem energije. Severni tok 2 i ne damo Severni tok 2 i tako dalje. Znači to pokazuje da u stvari se i ratovi uvek su se vodili zbog ekonomije i one si dalje... Iako nam vreme ističe, ne mogu da ne pitam vi kao ekonomski stručnjak šta predviđate kako će se ova ekonomska svetska kriza odraziti na naš region, konkretno na Srbiju. Osjećamo to po blagom rastu cena. Kako će biti u budućnosti? Sigurno, ali to što mi osjećamo ovde, osjeća i cijela zapadna Evropa. Mi smo, na neki način možemo da se osjećamo, smo dosta srećni zbog toga što osnovne poljoprivredne proizvode. Mi sami proizvodimo, tako da ćemo možda viškove moći da prodamo i po većoj ceni u odnosu na ono šta bi bilo kad bi morali da to uvozimo i da plaćamo takođe značajno povećane cene koje su u zapadnoj Evropi. Hvala vam mnogo na izvrnu vremenu za ovaj razgovor. Ja vam se istovremeno izvinjavam, ali... Bitno da ste vi nama došli. Mi vidite, mi dalje nešto gradimo, tako ja sam dolazio iz Avale, iz Vrčina. Hvala što ste uopšte stigli i što ste nam doprinali. Stigli ste, uspeli smo da ispričamo sve segmente ove priče. Da. E sad, ono što bismo još hteli da kažemo jeste i to kako Kina gleda na sukob Rusije sa Ukrajinom, koji su njihovi zvanični stavovi, da li smo imali priliku baš da ih jasno čujemo prethodnih 48 dana. Koliko su Kinezi saveznici bilo kome, to pitamo ovoga jutra Vladimira Milića, urednika sajta savremenakina.rs. Dobro jutro, hvala vam što se uključujete u redakciju. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Jel možete da nam u nekoliko rečenica kažete kakvi su stavovi Kine unutar njihove države i koliko oni transparentno ili možda možemo da kažemo uzdržano su zauzeli stav u vezi sa ovim sukobom? Kakav je vaš utisak? Pa, generalno, glavni cilj Kine u celom ovom sukobu bi bio da se što pre završi, da se uspostavi određena mir i stabilnost. Međutim, kada to nije moguće, kao što vidimo sada da nije moguće, postavlja se pitanje koji su drugi ciljevi. Njih ima nekoliko i možemo da kažemo da su oni međusobno suprotstavljeni. A to je da se održi to strateško prijateljstvo sa Rusijom, koje je potpisano nekoliko dana pred zimske olimpijske igre, da se podrži teritorijalni integritet svih zemalja, pa tako i Ukrajine, i da kažemo sada kad se već ova situacija razvila da se poštuju neke sankcije, da se ne prekorače neke granice koje zapadni svet stavlja, ali isto da se sve da bi se održao odnos dobar odnos sa Evropom pre svega, i da se sa jedne strane pošalje poruka da Kina razume zabrinutost i razume razlog Rusije na invaziju koju je izvršila iz razloga što se ona osjeća ugroženom od strane ekspanzije NATO-a ka istoku i da Kina, da kažemo, isto ima slična osjećanja da se ona osjeća negde ugroženo u Indo-Pacifiku od strane Amerike i pravljenje tih nekih mini koalicija koje Amerika pokušava da uspostavi kao što su Quad ili kao što su AUKUS. E sada, kako se, možemo li uopšte za ovih 48 dana utvrdimo kako se ekonomski reflektuje ovaj ukrajinski sukob na kinesko tržište i da li je izolovano tržište zbog zapravo fizičke razdaljine? Se osjećaju neke posledice na Kinu ili možda benefiti, zavisi sad kako gledamo? Pa, generalno, Kina je globalna ekonomija integrisana u svetske privredne tokove, tako da svaka promena u svetu se osjeća i u Kini. Možda je najpoznatija bila kada je skočila cena nafte,
Jasno je da to nikome ne ide u korist, osim onima koji prodaju naftu, naravno, ali Kina je veliki konzument energenata, tako da generalno njoj nije to ne ide u korist. Postoje velike sada spekulacije da li će i kako Kina može da iskoristi ovaj sukob. Za sada ne izgleda moguće, niti kineska strana potencira na tome da oni mogu nešto da profitiraju iz svega toga. Oni konstantno pozivaju da se što pre situacija smiri, pozivaju na pregovore, čak optužuju zapadne zemlje u stvari da su one te koje eskaliraju celu situaciju i koje slanjem naoružanja dodatnog Ukrajini u stvari produžavaju ovaj sukob, dok Kina sa druge strane šalje humanitarnu pomoć Ukrajini i, da kažemo, podržava neki vid dijaloga koji bi mogao da se uspostavi. E sada, tu su negde granice kineskog mešanja u celu situaciju. Kina nije odlučujući faktor u ovom slučaju, nijukom, da kažemo, nema jednostavno nijednog polja gde bi ona mogla da bude odlučujući faktor. Tako da kinesko mešanje u taj sukob se negde tu završava i pokušavaju da se stave jasne granice dokle Kina u stvari može da ide u ovom sukobu, jer jednostavno i daleko je od nje, a i nema, da kažemo, nekih velikih interesa. Ono što je njena glavna briga je da ne bude uvučena u ovaj sukob i naterana da bira strane. I to je ono što pokušava da izbegne. Jednostavno, ne vidi se ni jedna prednost, ni ako bi stala ni na rusku stranu, jasno, i ako negde više izgleda da naginje ka tome, ni ako bi stala na stranu, recimo, Ukrajine, koja je podržana od strane zapadnog sveta. Da kažemo, to bi isto bili po Kinu vrlo negativni efekti svega toga, tako da se pokušava negde da se održi taj jedan balans između ta dva sveta, koji možda ne izgleda idealno, ali svaki drugi scenarij trenutno izgleda mnogo lošije. Još gore. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu za ovo uključenje i ne sumnjamo da ćete nam ponovo biti sagovornik u vezi sa, pa evo, pre svega ovim temama. Hvala još jednom. Hvala mnogo. A pored rata u Ukrajini, zasigurno centralna tema u svetskim medijima su i izbori u Francuskoj. Tako je. Ništa nije odlučeno, poručuje Emmanuel Macron pristalicama u nedelju uveče nakon izbora u toj zemlji. Dan pošto je zvanično potvrđeno da će se za novi predsjednički mandat u Francuskoj boriti protiv desničarke Marine Le Pen u drugom krugu izbora 24. aprila, Emmanuel Macron je krenuo jako ofanzivno u kampanju. Oba kandidata su ostvarili bolji rezultat nego u prvom krugu 2017. godine, ali su saradnici Marine Le Pen jutro posle rezultata bili mnogo raspoloženiji, iako za Macronom zaostaje nekoliko procenata. Francuski žandarmi stigli su u Lavovu zapadnoj Ukrajini da pomognu ukrajinskim kolegama u istragama ratnih zločina počinjenih oko Kijeva, izjavio je danas francuski ambasador u Ukrajini Etienne de Ponsen. To je prva strana jedinica koja će pružiti takvu vrstu pomoći, naveo je ambasador na Twitteru i dodao da će sutra već početi da rade sa ukrajinskim kolegama. U timu se nalaze stručnjaci za pronalaženje mesta zločina i identifikaciju žrtava, među kojima su i dva sudska patologa. Rusko ministarstvo odbrane je reagovalo navodeći da sumnja u nepristrasnost istrage francuskih žandarma i da se izmišljaju optužbe protiv ruskih snaga. Kako će se ova akcija odraziti na diplomatske odnose Rusije i Francuske, to pitamo naše goste u studiju. Dobar dan. Nastavit ćemo naravno razgovor u vezi sa ovom temom. Izborimo u Francuskoj iz više uglova. Razgovarat ćemo narednih minuta. A naš gost je Nikola Perišić iz Centra za društvena istraživanja. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Hajde da krenemo od ovoga što smo čuli sada i u prilogu. Dakle, francuski žandarmi su otišli u Ukrajinu da je čiste nakon ovih sukoba i svega što se izdešavalo. U svetlu izbora, kome bi više odgovarali ovakvi potezi, odnosno ovakvo učešće u rusko-ukrajinskom sukobu? Le Penovoj ili Makronu? Pa, verovatno da će oba kandidata na neki način pokušati da iskoriste ovo. Makron, verovatno, kao i do sada, tokom čitave kampanje gde se pozicionirao kao jedan lider, kao čovek koji čuva mir u Evropi, na neki način Ukrajinu brani od ruskih agresora, dok sa druge strane, verovatno, će Marine Le Pen igrati na tu kartu da Francuska ne treba da se meša u neki sukob u nekoj drugoj državi. Da se onda vratimo još malo na preliminarne rezultate. Šta nam uopšte one govori, s obzirom da su ankete, zapravo možemo to da
konstatujemo da ankete nisu previše promašile, čak naprotiv, prognozirali su ovako zgusnut redosled na toj nekoj skali. Macron je, da kažemo i to, pobedio za nekih nešto više od 4% ispred Le Pen. I šta nam predviđaju ankete sada za drugi krug koji je 24. aprila? Pa ankete predviđaju da će Macron pobediti tesno, međutim ima još dve nedelje, odnosno malo manje do tih izbora, tako da se ne bih usuđivao tek tako da prognoziram lako. Definitivno da Macron ima određenu prednost, jer ipak nastupa sa mesta trenutnog šefa države, ali definitivno da će Marine Le Pen igrati na tu kartu koja je bitna za svakog Francuza. Dakle, to su to egzistencijalne teme, ekonomske, socijalne, koje tište svakog Francuza. Ali kada pričamo sada o tome da je Macron zapravo sa pozicije šefa države, tomu u ovom rusko-ukrajinskom sukobu je bilo zapravo mač sa dve oštrice. Da. On je se vrlo aktivno uključio u pregovore sa Putinom pre ovog sukoba i neki kažu da je tu izgubio taj zamah kada je reč o predizbornoj kampanji, da se kasnije uključio u predizbornu kampanju. Koliko ga je to zaista koštalo? Kako su uopšte Francuzi videli njegovo učešće u tim pregovorima? Pa ja mislim da je on mislio da mu je dovoljno da se pozicionira tu kao lider, da brani mir u Evropi i da će to dovesti do toga da ima relativno lako veliki broj glasova. Međutim, kako se kampanja zahuktavala, videlo se da Francuze ne zanimaju toliko te spoljno-političke teme. Već... Nego što u njihovoj državi, tako je. U njihovoj kući. Tako je. I on je tek veliki jedan miting imao nedelju dana pred izbore u Parizu. I to je definitivno ga je koštalo možda čak i loših rezultata kako su mu predviđale ankete. Međutim, ipak mislim da je napravio dobar rezultat sa 27% i da će sada u ovom međuperiodu između dva kruga više potencirati te teme koje su bitne Francuzima. A koje su to tačno teme? Pa već, evo recimo sad, već juče je govorio o tome da ne isključuje mogućnost da se na referendumu odluči o tome koja će biti starosna dob za odlazak u penziju. Jer to je sada jedna od glavnih tema u kampanji. Dakle, da li će se sa 60 godina pomeriti starosna dob na 65? Aha. I, dakle, Macron je... Što to nije kod nas u kampanji? Macron je potencirao da treba da se odlazi u penziju sa 65 godina, međutim, već sad, pred uoči drugog kruga, je malo ublažio tu retoriku i, dakle, govori da će se konsultovati sa stručnjacima i, kao što sam rekao, da ne isključuje mogućnost da se na referendumu odluči o tome. Kada pričamo o ublaženoj retorici, vidimo da je i Le Penova malo spustila loptu kada je reč o nekim stavovima koje je zagovarala prethodnih godina i možda se čini da je zapravo to i jeste donelo poene. Evo, možda da krenemo i od toga da se više ne zalaže za Frexit, odnosno za izlazak Francuske iz Evropske unije, ali ni za izlazak Francuske iz eurozone, a Evropsku uniju zamišlja kao savez suverenih država. Gledano opet i sve iz ugla ovog sukoba, to jeste značajno promenjen njen stav zapravo. Jeste, dakle ona je i govorila u kampanji da želi da na neki način reformiše Evropsku uniju, kao što ste rekli, dakle da to bude savez suverenih država. Dakle, govorila o tome da... Odalje od Amerike, to je zapravo negde poruka. Tako je, i da se, dakle, potpuno reformiše, dakle, da nema više Schengen zone, da postoji veća kontrola protoka robe, da Francuska manje doprinosi budžetu Evropske unije, ali na tu sliku da je Le Penova, da tako kažem, se ublažila svoju retoriku i da nije više tako ekstremni desničar, je možda doprineo i Erik Zemur, dakle, jedan drugi kandidat koji se, dakle, pozicionirao kao ekstremni desničar i, dakle, u odnosu na njega sada Marine Le Pen deluje vrlo onako umereno. Blažavanje. A jel ta blaža retorika uopšte zaplašila Evropsku uniju i konkretno NATO, jer evo imamo i te neke od naslova, kažu uzbuna u Evropskoj uniji i NATO, Marine Le Pen nikad bliža predsjedničkoj fotelji, iako znamo broj glasova je razlika na 4% glasača, ali koliko zaista Evropska unija i NATO su u strahu od toga da bi Le Pen mogla da pobedi i da iznenadi u drugom krugu? Pa ja mislim da oni tu više i pomažu Macronu u kampanji. Dakle, mi smo i pre neki dan na Fakultetu političkih nauka kad smo komentarisali rezultate, rekli da će sigurno svi da se udruže, i mediji, i sve institucije, da satanizuju na neki način Marine Le Pen u ove dve nedelje kako bi odmogli da dobije što manji broj. Gde smo mi u ovoj priči? Mi kao Srbija i mi kao Balkan. Šta nama odgovara? Čija pobeda? Pa
Pa, mislim, to je isto, dakle, postoji argumenti za da nam odgovara pobjede jednog i drugog kandidata. Dakle, jasno je da je Aleksandar Vučić na neki način uspostavio jedan prijateljski odnos sa Emanuelom Makronom i to se ogleda i u odnosu dve države, dakle, nikad veća ulaganja nisu francuske kompanije imale u Srbiji. A tako da sa te strane sigurno da bi nam više odgovarala pobjeda Makrona. Takođe, pobjeda Makrona bi značila jedan mirni period za Evropsku uniju, što bi dakle dovelo do toga da se Evropska unija bavi možda proširenjem, što bi nam u smislu evrointegracija značilo. Ali sa druge strane, recimo, imamo taj jedan narativ kod medija koji su onako prodesno orijentisani u Srbiji kod pojedinaca, koji smatraju da bi recimo pobjeda Le Penove doprinela do toga da, do tome da na neki način mi uspemo da sačuvamo integritet i suverenitet na delu Kosova. Kosova, da, to je ono što smo imali priliku da čujemo i juče. Pa je li ima negde istine u tome? Kakav je njen stav? Pa, mislim, ona na neki način podržava Srbiju u tom putu, ali ja nisam čuo da se ona jasno izjasnila na koji način bi se dalje odvijali pregovori između Beograda i Prištine, ko bi posredovao u tome i tako dalje. Tako da mislim da je to još uvek neosnovano, to bi tek videli kad bi ona pobedila. Pratimo ove francuske izbore, pre svega što su vrlo neizvesni, da, ali i zbog toga što su i tekako važni. Dakle, u Evropskoj uniji samo je došlo do velikih promjena. Makronova više, nemačka kancelarka više, Merkelova, da, nije na čelu Nemačke, dakle tu sad imamo Šolca i vidimo da je drugačija raspodela snaga. Dakle, sada je negde Francuska uzela tu palicu i pokušala je da malo više zavlada Evropskom unijom i kako onda vidite dalji put i ulogu Francuske u Evropskoj uniji u zavisnosti od politike ova dva kandidata? Dakle, može li tu doći do nekih naglih zaokreta ako sada vidimo da Francuska jeste vodeća država? Pa ja mislim da Makron želi sebe da pozicionira kao lidera unutar Evropske unije, da na tome radi jako dugo, pogotovo od odlaska Angele Merkel. Takođe mu je na ruku išlo i izlazak Velike Britanije iz Evropske unije. Tako da on će verovatno i u ovim pregovorima sad želi da posredi između Rusije i Ukrajine. Dakle, on želi da se pozicionira kao lider u Evropi i definitivno da će na tome raditi i više ako bude reizabran. Ako bi Le Penova pobedila u ovom trenutku kada Francuska zapravo je uzela primat, jel mislite da bi moglo da dođe do tog nekog naglog zaokreta? Pa sigurno da, zbog njenih stavova u Evropskoj uniji o kojima smo pričali. Da ima sada prostor za to delovanje. Da, da. Da. Dobro, Francuska jeste najveća zemlja po obimu i po površini u Evropskoj uniji, ali... Ali nekako smo navikli da je Nemačka do sad upravo bila... Upravo tako, ali da, vidimo da je drugačija situacija, da, već po delovanju ove dve države. Šolc se poprilično uzdržao. Šolc još uvijek nije još pozicioniran kao lider ni u svojoj državi, a ne širom Evropi. I evo samo za kraj, kakva su zapravo predviđanja za ovaj drugi krug? Mediji pišu sad ili nikada kada je reč o pobedi Le Penove. Je li ovo zaista trenutak kad bi ona mogla da pobedi? Pa, francuski mediji kažu da je nikad bliža da postane predsjednik i to me govori jedan podatak. Dakle, 2017. u nekim istraživanjima samo 21% Francuza je nju percipirao kao buduću predsjednicu. A sada je taj procenat 39%. Dakle, nikad je bliže, ali mi se čini da Makron i dalje ima minimalnu prednost. Pratit ćemo naravno i dalje, sve do 24. i 25. da prokomentarišemo i te rezultate. Hvala vam mnogo na izvršenju. Hvala vam još jedan put. Ako se na posao svakog jutra vozi gradskim prevozom, recimo, ne može da ne čuje kako se poznanici jedni drugima žale da ni noćas nisu spavali, kako su baš umorni, bezvoljni, malaksali, te da im svaki, pa i najlakši kućni posao pada teže nego ikad. Moram da priznam da tu spadamo neku od ovih grupa. Tako i ti i ja svaku jutru pola sedam. Već je to odlaganje nekih obaveza, da. Da, i većina se pita šta im se to dešava, da li je do nas ili je do ovog vremena. Za prolećni umor ste čuli, ali verovali ili ne, postoji i nešto što se zove prolećna nesanica. A kako godišnja doba utiču na nas, otkriće nam naš kolega Predrag Žambok.
Dobro jutro, Olja, dobro jutro, Gorane, dobro jutro još jednom svima koji nas gledate. Ja, na primjer, isto sinoć, pa gotovo oka nisam sklopio i tada sam tek saznao da je to prolećna nesanica, koja se također usko vezuje i za prolećni umor. A kako vremenske, kako godišnja doba utiču na nas i na naš organizam, reći će mi profesor doktor Violeta Stanimirović, koja je i balneoklimatolog. Violeta, dobro jutro, da li ste vi spavali noćas? Ne, nažalost. Ne od uzbuđenja zbog ovog intervjua, već iz razloga što je bio pun mesec i ti mesečevi mene strašno utiču na nesanicu, na uopšte na metabolizam i sveukupno raspoloženje. Ali prvo da vam kažem, da vam čestitam možda 7531. godinu, srpsku godinu koja je nastupila pre jedno desetak dana, tačnije valjda 4. ili 5. aprila. Zašto to spominjem? Iz jednog razloga što su naši stari Sloveni, Srbi, merili novu godinu onda kada se vreme menja, kada se vremenske prilike menjaju. Deo promjena u prirodi i se odražava i na nas, jer i mi smo deo prirode. I zato mi u ovo doba, kada je i ta nova godina, osjećamo naše promene. Promene koje se vezuju za prolećni umor ili takozvani prolećni grip jesu umor, nesanica, malaksalost, promene raspoloženja, depresija, melanholija. Često imamo promene ciklona, padanje kiše. Evo sad za vikend opet će biti kiša, sada je sunce. Kada je sunce sve lepše izgleda, pa čak i problemi manje izgledaju, je li tako? Ali uz ove propratne simptome dešavaju se i posledice. Pre neki dan imali smo neverovatno u jednom danu, ako se sećate, saobraćajne nesreće. Gospodin Rasim Ljajić je bio povređen, pa onda se drug pokojnog Marka Živića, gospodin Lazarov, ubio. Pa je jedna devojka pokušala da skoči s mosta. Zašto? Zato što su promene u mozgu. Nema dovoljno hormona serotonina, nema dovoljno hormona endorfina koji deluju na raspoloženje. Pad koncentracije, depresija dominira. Šta se dešava dalje? Dešavaju se promene u gastrointestinalnom traktu, usporeno varenje, ljudi se žale na jednostavno gubitak životne energije. Ajurveda govore o tri tipa psihofizioloških energetskih stanja, oni zovu to džoše, kapa, pita i vata. Svi i mi imamo po dve dominantne, ali kada je proleće u pitanju i kada su ovakva stanja u pitanju, oni jako vode računa o promjeni ishrane. Normalno je da za vreme zime više boravimo u zatvorenim prostorijama gde se i puši, gde je dozvoljeno pušenje, gde imate suviše koncentraciju i virusa i nema provetravanja. Znači, govorimo o ionizaciji koja je pozitivna. I sve to zajedno utiče na te naše procese u organizmu. Šta raditi? To je verovatno pitanje koje ćete mi postaviti sad sledeće. Pa evo, prvo biti svestan toga. Drugo, imati u vidu da uz ovaj takozvani prolećni umor moramo razlučiti koji može da traje najviše 4 nedelje. Posle toga morate se ipak javiti lekaru. Zašto vam to govorim? Pa zato što mi imamo i ove chemel trace, koji nam odmah posle toga sa kišom spuštaju te čestice zagađenja na koje mi udišemo. Zatim imamo post-covid umor koji se javlja u okviru sindroma post-covida. Sve to zajedno utiče da ta naša životna energija sve više slabi i mi u stvari više ne znamo da li je to umor od stresa. Znači, moramo razlučiti gde živimo, koji je uzrok našeg umora. Znači, šta bi trebalo uraditi? Pustiti i osjećati organizam. Pre svega, ako nam se spava, da spavamo. Noćas nismo spavali i verovatno smo svi, što kažu, iščašeni, jel? A rekli ste, pored sna, zdravlje ulazi na usta. Imate još jedan savet za sve naše gledaoce koji ste poneli. Ja ću to da pokažem i da vam poklonim. Pogledajte ovu lepotu. Ovo je Sremuš.
Rotkvice i ovo, malo je smešno, ali savjetujem vam da odete na pijacu, zato što je tamo igra boje, to je hromoterapija. Znači, kroz zenicu oka ove divne boje ulaze u mozak i stimulišu endorfine. Da ne govorim o tome da ovaj sremuš je pun energije, on se samo u proleće javlja i ne može se saditi. I ta energija, taj divlji beli luk, fenomenalno utiče i na varenje i na tu energiju. Hvala vam, gospođo Stanimirović. Ja ću da ponesem ovaj zdravi obrok za popodne, na primjer, pa kako bi nam dan bio lepši, kako bi mi noć bila kvalitetnija. Evo, još nešto da samo dodam, a to je da još jedna od jako efikasnih metoda jeste metoda kvantne medicine. Ja radim u tom fitness klubu Vožd, gde zaista dižem ljude iz ove stvari, ne samo ove vežbače, već i druge, jer sva ta meteoropatija, ta anksioznost, sve to na neki način nestaje primjenom ove metode kvantne medicine. Hvala vam, gospođo Stanimirović. Olja, Gorane, ja donosim ovaj jedan lep poklon koji smo dobili od doktorke, pa ćemo svi zajedno da podelimo kako bi nam dan bio bolji i san kvalitetni. Studio. Hvala, Peđa. Hvala, sjajno. I eto, hvala i tebi, Peđa, hvala tvoji sagovornici, a hvala i našim dragim gledalcima. Nemamo mnogo vremena za kraj. Da. Doviđenja, vidimo se i sutra od 7 do 10. Posle vesti, vruć vetar. Si sve rekao.